Danas s nama je tu Lacko. Dete, hvala što si došao. Hvala vam što ste pozvali jedan deo za. Onda mi se Cobi javio. E, super je ova pesma. Šta je sa pljugom, brate? Ja ne vidim kako bi moja saradnja s njim doprinela obojici. Bobane, Bobane, pomeri bebe. E bi mogla da budeš pandur? Ne. Što? Pa iz poštovanja prema sebi. Imaju neke osobe koje nisu više tu. I onda gledamo ove osobe koje su tu da njima vratimo ono što zaslužuju. Bro. Respekt, bravo. Ajmo aplauz, jer ovo je bilo tako dobro, brate. Ovo je bilo tako dobro. Možda ostane klima dok se drži podcast. Da, može, pa kako ne, brate. Možda nam leti. Pogledaj kako nam leti ovo paučenje, kako izgleda cool, baš je zajedno. Sve za organe reda, brate. Pa na... Sve za organe reda. Ovo je 5-5-5-3-3-3, vajde. Oni smo podcast mirljivom, toga nisam pitali. Kako niste Motorola neku? Treba ono da se čuš... Daj Motorola. Imaš stvarno? Aj, donesi, daj. Si lud. Dok rešavamo ove ostatke propova za našeg gosta Pandura, danas s nama je tu Lacko. Brate, hvala što si došao. Hvala vam što ste pozvali jedan deo za, brate. Brzo si se odazvao. Ej, pre nego što počnemo, da kažemo samo subscribe, brate, klikni to jebeno subscribe brate, dugme, brate. Brate, šta radiš, subscribe više, koji ti kurac? Znači ono, brate, ako ćete privedemo, brate, imaš one liste, smo ti dali? Zvon kolege iz centrale, morate krve od batina, brate, lepo subscribe, zvonce, lajkuješ klip, to ti to zapratiš na svojom Instagramu. Ostaće ovde, at. To ti je to. I zapratiš kamermana, brat. Dakle. A to samo zato što je Crnogorac, brat. Ne, nego sam ja policajac. Šta ima Lacko, brate? Gde si bio prvog? Šta si radio danas? Danas sam, brate, išao za... Beverly treba da izbaci nov mrč, pa sam išao slikam, brate, tamo... A da ona sa majicama onim i to. Šta kažeš? Da ona me tu u emisiji, brate. A to oni sranje majice, Beverly, jel? Koliko si dugo snimao, pošto nas je lago tu nešto? Koliko si dugo snimao? Nije, brate, evo sad ću iskreno da vam kažem, u pola 8 sam otišao na to i, brate, bio sam čuku vremena tamo i otišao Gajbi i evo na brzinu obuku se i došao. Sad ga čekamo, rekao je da si svratio na 10 minuta. Sad ću da ga tovarimo. Kaže, došao je pre 10 minuta, snimi na brzake. A znaš da Beverly baca krafne, bure. Dobro. E, bio si u Zagrebu neki dan, a? Jesam. Kako bilo? Bio sam, brate, super sam se proveo. Odličan nastup, odličan odziv publike. Ja volim, brate, ono Best, jel? Best klub, da. Ja, brate, ja volim na pesmama ono kad, ono, naš, kad krene vers i onda DJ ugasi i onda čuješ od 1500 ljudi. Ali gore u Zagrebu, inače u Hrvatskoj gore nastupi, kako sam skozi, baš ono, podržavaju srpske rejone, ono, ne čuješ ih stalno naš uživo i to. Bure, zaslušao sam sad, brate, neki bata što je rekao, pričao ono, na televiziji, kao što je Prijović kao ono prodala, brate, koliko, 4-5 arena. Jo, vidio sam to, i kaže, brate, Hrvati ispali veći Srbi, brate, nego i bura za ono više arena, brate. Pa jeste čuli onog Hrvata što su ga pitali, šta sad nakon pete? Pa šesta. Ja bi šesta, buraz. A ovdje kaže, bilo tri. Znate zašto je ovdje bilo tri? Najveće, brate. Ne, s njoj stvarno svaka čast, ali znam da ti, brate, i ekipa iz Ceraka, brate, kad god odete u Hrvatsku, brate... Gde god. To nije normalno, brate. Vi ste njima tamo jak doživlje, brate, jer naš... Ja, stvarno, ali pazi, u Hrvatskoj je dobar odziv. U Crnoj Gori, brate, to Crna Gora obično bude kad je ono sezona. To je polu BG isto. Pa ne, ali obično kad je sezona i onda za sezonu jedno imamo 4-5 gostovanja u istom klubu za mjesec dana i onda dosadi, znaš. Dosada sam sam sebi što sam dolazio tu više koji Hrvati. Ali ja znam i po Hrvatima, brate, njima je Cerak i Lacko kod ti. Njima je to, ono, doživlje im je te, bro, oni slušaju kao real rap u Hrvatskoj. Jeste rap jak, ali... Ali nemoj to ku ulicu, brate. Ne, nije do ulice, nego kao Lacko, ko Lacko i Cerak su donijeli mnogo nešto novo. I kad njih dožive s tim novim slengom, novim izražajem, oni su neki ljudi koji su zapravo pustili muda i baš težu priču napolje i ono, non-shameful repuju o tome, kao jer je to real priča i ljudi stvarno doživljavaju to i zato se i vidi odaziv koliko je jače. Puca gas, razumeš, i to je fora, to je realno. Dobro, ja tebe, brate, vidim iz neke druge perspektive, nekako te gledam više i kao producenta, ne samo, brate, izvođača, gledam te kao kreatora, stvarno, brate, si do jaja, brate, radiš ono from scratch, nisi kao, dođem, bacim i to je to, nego stvarno se trudiš, brate, ono, još od trepere, brate, još od Indiga, brate, od ono Studa, razumeš, od Fama. Od Famova, brate. Od Studa, brate. Znaš ti, brate, ja kad sam bio u srednjoj, brate, vidio sam tebe tu negde, brate, stalno kod Rajićeve, kod Studa, brate, često sam te vidio tu da si išao, brate. Ali to je okej, to je ta ekipa sad skupila, brate. Udaro unučići vodke, znači to je bilo... Ali Merica. Balkan, brate. A tad nije bio Pandur. Ne. To kad sam, brate, završio trpno prerađivačku.
Brate, četiri unučeta vodke, jedan sprite, to se udari, obeznanim se, ako se ne ispovraćam, nastavim, ako se ispovraćam, onda gajbi to ti to. Pa da, sećam se, brate, ja te vidim, vi koliki čovjek, evo te gledam, brate, realno na ovaj lik, brate. Mada ja sam od tad malo i porastao, tako da ono, nisam toliko mali više, ali... Buraz... Kada si ti u Beogradu? Pa od srednje, brate, od 15. godine. U koju srednju si išao? Pa u Gostovsku. Pa, ali ono, kaži ti... Godište? 98. Da. Ti si devet. Ja sam devet. Da, ja sam najmlađenija, drugo. 2002. Isto. Ali ono... Kidare glupe, razvoj. Ovo je isto, tri različite, tako da... Pa ne, isto je drugo, ali svako, ta trap era, brati, to sećam se i ono kad si radio još... Mislim, ja sećam onih momenta sa Rajmom, brati, i cijela ta, ono, ta trap ekipa, brati. I to je meni uvek bilo do jaja, ne znam, i cijela ta Indigo grupa i to baš mi je... Da, pa, to je, pa ja sam zbog te Indigo grupe prvi put nastupao u hali sportova, to mi je bilo ono 5000 ljudi kao naš. Ima na snimku, brate, koliko sam se usrao, morao sam da pijem. Dok sam izlazio na binu, pio sam ovako već. Udarilo me treba. Ali imaš sad, brate, ali te tripuje sad malo? Ne, sad jedva čekam. Sad ono... Sad te loži. Vi bukvalno blejte po bio sam u Smederu, brate, napunili ste Smederu ono, kako zove, Top Hill, ono, tako nešto. Da, Aquapark, tako nešto zove. Nešto se tako zove, nemam pojma. Dobro je bilo, malo smo kasnili na taj nastup, ali jeste, dobro. Jeste, ali bilo je dobro, sećam se publika, a to je Smederevci, brate, kad bilo šta se desi, brate. Mislim, ono, jer nema ništa tamo, brate, razumiješ ono, ali sećam se baš bilo da izgrumelo, brate. Skačemo tamo po backstage-u, brate, oni tamo sipaju nam neki viski, brate, ono. Evo te jadno. Izvinjam samo za kolegu da doletim. Aha. Služba je. Hvala, brate. A služba, da. Da, to je iz centrale, pa da. Može, hvala. A nemaš drugi, da je drugi, brate. A to je drugi, a? Baci, daj drugi, daj drugi. Daj. Alo. Prijem. Alo. Alo. Oj, Beverly Smart, ti, brate, jednom da ne dođeš na naš podcast, Buraz. Nikad svako snimanje tu. Na kući spavaj malo, brate. Prodajte majice. A daj, klikneš, brate, šta? To ovo stisneš, ovo crno. Sa strane. Ne čuješ te, bra? Naravno, prijem. Brate, žita se u podne pali. Sad pod... Brate, ali najjača stvar koju si do sada uradio, brate, što si bio, brate, vozač hitne pomoći, brate, u seksi on spotu, Buraz. Prijem. Zamisli da te Lacko vozi, brate. Ugasio si ga. Ili stižeš prvi, ili ne stižeš. Ili se prevežeš. Buraz, u slučaju da ne stižeš, to ti sreća u nesreću. Ali, brate, najjača scena, Buraz, stavili ste mu mali hajni, brate, da mu bude anestezija, brate, i ti kao voziš, brate, ali ostavili ste ono 30 sekundi tvoja posljednja scena, brate, i ono, završio se spot, kraj pesme, brate. Ali ne, mora da sačeka da Lacku, brate, izađe iz kola i da zatvori vrata, brate. To je to. Ovako, brate, pljask. Pa da, to ti to. Prijem. Šta se dešava s tobom? Šta se dešava s muzikom? Šta ništa, brate, izbacio sam sad posljednje što sam izbacio je ova pesma Udaraj. I to mi je ono druga solo pesma sa spotom. I, brate, nešto na početku nije prošlo, bila je ono... Mjesec i kusur, ono, na 150.000, ja se smorio, rekao, to je to, niko me ne sluša, propo sam u zemlju, vrate. I onda Buraz, zbog TikToka, eto, ti samo i snimala se, ono, i on, djevojčice i devojke se znači, snimala. Znači, skočilo bre na milion i pol, skočilo, koliko ima? Uticajnici, vrate. Skočilo bre za, koliko, milion i pol sad ima? Buraz milion za nedelju dana. Da. Znaš, ko mi priča? Priča mi je korona, brate, Stranac pesma je sad ušla u trending na TikToku, Stranac. Pesma od korone. U rođenom sam gradu Stranac. Nisam nožda izam tu. Jebe ovo, brate. Tebro, pesma stara, ja mislim da 2-3 godine ima. Pa tako, 2 godine ima Stranac. Pesma je sad sa tipa 200 soundova otišla na 2000 soundova. Dobro, muzika je zona 85 ide na TikToku viral sad. Znači, zavisi ko što uvati dobar trend. Ne, zavisi kao lepa riba. Ne, zavisi o tome koliko neka kurva snimi sound, koliko nadrkanih likova lajkuje. A kurvi, Buraz. Ljudi uzmu, snime se ono... Snime se momci. Snime se momci uz neku pesmu i kao... bila je to i to, ali da, ne znam sad primjer. Da baci, brate, neku referencu, nešto relatable, brate, i... Da, ono kad. Da, ono kad, da, pov, brate. A na što sam vidio na TikToku, neki lik proziva Bibu, šta je ono? Jesi vidio ti to? On je Louis, brate. Neki lik proziva Bibu, nešto na TikToku. Ono, bati je prva čuka kasnije. Ja ti... Da, ko je te lik ili nešto to, bre? Kao ima veze sa životom ili... Pa ne znam, brate, to ti je neki lik, ono, iz Novog Sada, valjda, neka, ono... Rap grupa, brate, i... Oće Cloud, brate, sakače, kaj... Pa, verovatno, pa zbog toga, i onda su posle svi kačili kao postove, naš, kao Louis, pa onda ga stičuju sa nekim Bibinim versom, kao, nisi dobar. A stavio je, brate, ono kao i Zamidži, brate, kao onaj isečan, brate. Da, brate, realno, mislim, troll je, brate, ali kao, nije on point, brate. Nema smisla, brate. Nema smisla, brate, ali dobro.
Čekaj, ti si iz BG, ali da? Nisam, ja sam iz Banatskog Karlovca, ali živim sad, brate, u Beogradu. Kako dugo si tu? Ja tebe odkad znam, ti si tu u BG-u, jel? Ja, da, ali nisam živeo, dolazio sam samo jer sam studirao tu i imam, više drugara imam ovde i tamo imam u Karlovcu samo kuma, brate, i to je to. I majka, i majku i oca. To ti dosta. Ja s tebe sećam iz te fame, jer kako je to bilo drugačije. Danas klinci nemaju tu neku žurku koja je urbana i cool. I da znaju da idu tamo i to je sad kao pokret samo ljudi koji to sluša. Nemaš više toga. Sad ljudi samo idu odu u klub ili odu na neki splav. Nema više tog malo underground priče koja je nama bila underground, a zapravo u svetu bila jaka. Lupam Travis i Drake, to niko nije slušao. Mogu si samo tamo da čuješ. Da, i ono, odeš na Monroe. Fam, vidiš Radeta Buraz na pet vinjaka. Koji vrti, koji ga lomi, seče ga sa binem. Da. Brate, Smenga ono... i ekipa. To je bilo drugačije. Brate, EXO Radio, pozdrav za njega. On je, brate... prvi u Beogradu, ja mislim, to uradio, napravio takvu žurku. I na što je bilo? Bila je vatra. Bila je vatra, ali vatra je isključivo strani komerc. Buraz, on muziku koja je bila tih godina 18. 19. 20. je Rade doneo Buraz. Mislim, ne doneo, nego progurao. Ne, samo je stavio postavio na scenu, tako je. Odeš na fam, čuješ ovo, šta je ovo. Čuješ nešto nove, jebote. Da. Čuješ stvari koje nikad nisi čuo. Izađe nov album, nečiji, razumeš, izađe, ne znam, Lil Sky, izađe Ski Mask, ti čuješ prvi put pesmu na nastupu, bude ti fora, razumeš, na žurci. I ono, to je Rade prvi radio da ja znam. Kako ne, brat. Bila je vatra, ali je bilo malo. Bilo je samo komerc. Samo što možeš čuješ na radiju, bilo je tamo. A radio je puštao sve i bilo je mnogo cool. I ceo posle pokret, izvini, brate, kad se bilo... Kako je bio, pomozi mi, u Marilyn Monroe, nedeljni flex, tako biš? Marilyn Monroe. Lagaj nedeljni flex. Nedeljni flex, kako je to jako bilo. To je bilo nedeljom od 7 do 10. Kako je to dobro bilo. I ta cijela ekipa se skupljala i bio je neki dobar trip. Ti si naprijed bio kralj tog underground sveta, po meni. O ljudi koji su nastupali. Pa zato što si ti i zajedno s celom ekipom i sa Rajmom i sa svima i to po taj neki moment basivite, ali tog nekog, taj neki talas je bio nešto što je bio, bili ste nekako rock zvezde tog nekog pokreta. Vi ste jedini nastupali tu na famu, pojavite se, budete, pa kasnije tek bio klinac, pa svi ostali kad se to zavozalo. Ali bilo je cool, imali ste svoj community na neki način, bilo je baš do jaja. A zato meni sad razmišljam, brate, zato meni nije bilo čudno kad je odjednom sve eksplodiralo, jer sam ja, brate... Ti si u muzici dugo, brate. Ne, to na stranu, nego ono, meni se dešavalo zapravo i sad kad razmislim ranije, ja odem u drugstore na fan, Buraz, znaš, kao, evo ga Lacku, brate, da. Naš, i onda kao nije toliko bilo prekretnica odjednom, kao, što će ovi, nego, znaš, to sam i tražio, brate. Ja svuda bile, kažem pa, da sam spreman da sam se centru pažnje i to je to. To je to ja, pa to što a ne, to je. Ima, brate, ja mislim da ima dosta pesama koje ljudi znaju. I onda kad si dobio novu publiku, to ne znaju da si ti bio. Da, da. Da se dešavalo to, brat. Dešava mi se da ljudi znaju za mene od Hani. Ili još gore od Pare. Da, da. Prošle godine. Da. I onda kad čuju neke stare, pa kao, vidio sam po TikToku, brate, stavljaju neke, ono, iz spotova. Sad zaboravio sam, da li je to, brate, kod ovog, bre, jebote, iz Niša ili kako, ovaj, bre, fuck, da li si bio ti kod njega u spotu, kako se zove, bre? Ko? Drogovori, kako se zove? A, Harry Potter. Da, brate, si bio kod, ja bio si u Ptarši, tako nešto pesmo, brate. Da. Bio si u tom spotu, brate. Da. Ja sam slušao Harry Potter odavno, brate, i sećam se i sad vidio sam po TikToku kao stavljaju vidi Galacku, kao gasira se iza, kao ne veruju da si u toj ekipi, brate, znaš. Da. Nije im logično, jer tek sad vide te stvari, ljudi koji znaju. Ono, kakvi ljudi su prošli kroz moj život, ono... Dobro da sam ja ostao, a ne ti. Te Harry, brate, gde on nesto, brate? Ne znam, brate. Te lik je samo, ja sam bio na jednom njegovom nastupu, ja mislim da to možda bio posljednji, brate. Lik je bio toliko izgudriran. Ali, brate, kao... kao, brate, pa ne, ali stvarno, naš, toliko, brate, on je do jaja lik, meni njegova muzika do jaja, ali, brate, lik je pao na pod i peo, brate. Bukvalno, ono, pustio live tune i kao meni to bilo do jaja, brate, zato što, znaš, to je on što to priča, brate, ali opet, malo je sjebano, znaš, nije sve, i samo je nestao, brate. Samo... Pazi, jedna jedina opcija koja može se desiti s njim je, brate, da je prestao da se drogira i što god, i da je Buraz samo krenuo vodi normalan život. Brate, respekt ako je to uradio, iskreno, brate. Buraz, ja se sjećam, pošto ja sam ga imao na fejsu, i mislim da ga imam i dalje, i sjećam se da su neki poslednji statusi koje sam vidio da kači, pazi, li koristi fejs, ono, u 2023. Da, poslednji statusi koje kači su kao, pošto je krenuo živi sa devojkom, pa kao nešto pričao za okopavanje bašte, nešto uzgajivanje. Dobre, sad će se uzima Ašu, brate, kao nešto okopava baštu, to, brate. To, da, e. Jedino ta opcija. Ne, flipno je, vratio se u neko drugi tip. 2023. Facebook, ne može da je normalno, brate. A realno, brate, ja uđem u Face 2023. da vidim šta čale, kače, šta kače drugo. Ali ne, lik je samo bio taj lik, brate. Samo taj lik, samo je bio po tim grupama, brate, nije koristio Insta toliko, brate. To je meni okej, brate, ali nije to toliko ta publika, brate.
mislim, ta publika koja bi trebao onda ima i otišao na Instagram odavno, ono ostao na Facebook. Jel imate vas trojica nekad, brate, to, kao, kako se to zove? Ono, kad pogasiš sve društvene mreže, pa ono, ono nemaš ništa. Samo... Mental breakdown. Ne. ne da ne, se opustiš malo, šta? Iman, detoks, koji rekao? Detoks. Detoks od društvenih mreža. Ja nikad u životu nisam. Ja nemam, brate, jer mi je to nekako ono, svakodnevni život, ne znam kako da... I ti imaš to? Pa i meni je svakom, ja moram da imam društvene mreže da bi... A to je posao svima nama. Kao. Da, ali imam, brate, ponekad, ono, naš, bude mi, ono... Nije da mi pun kurac, nego ja istripujem nešto u mojoj glavi da nešto kao naši, kao sad ću ja da pogasim sve, ko ono, devojčice emo na Facebooku. Ko Britney Spears, ko Britney Spears, bro. Gasim face, da, imate broj, to, da, naš. Da, ne, to! Kome treba nek sima na vaza, bro. A te su najgore, kome treba nek sima na vaza? Svima davam, materinu greba. Nikad nisam najavljivo to kao, nego pogasim kao malo. A jesi oni lik, brate, koji stavi story na WhatsAppu? Ne. Brate, brate, to, brate, bro, ja sam... Janović, neko, ko to, mislim, ne uvrede, ali... A ne, a dobro, pazi, ako ti pa muvaš neku ribu... 32 plus, ljudi, to je 32 plus, to je boomer style, ne smeta. Brate, WhatsApp. 32 plus. Realno, buraz, to je boomer. Edita vibes, brate, edita vibes. Edita vibes, matura priča. 32. Pa nije. Jesi čuo za koga su story na WhatsAppu? 32 plus. Koga jebemo, reci mi. Koga godina, brate? Ma neku, brate. Ne bit, ne. Pa meni barem, brate, znam, jer nije. A ništa, izubijače nas od batina poslije, ajde, jebi ga, brate, jebi ga. Brate, kad smo već ko godina, brate, da li su tebi, brate, žene s 30 godina mature? Ne. A Edita? Nije. A treba da kaže da. A treba se kaže da. Šta je zadito? Ne, Edito. Sprdan se. Ne, šalim se. Teo ste zapravo pravo pitanje, kad misliš da ćeš da se ženiš? Brate, znaš da ne znam. Ono, razmišljao sam o tome dosta kad sam bio mlađi, kad sam imao tipa, ne znam, 18-19 godina, jer su ono, koliko sam gledao filmove, buraz, usadi mi se to u mozak da moraš, da ja moram da odem od kuće. Ja sam teret roditeljima kao... Moram sa 18, to je to. I ja pričam sa Ćaletom i Ćalet mi kaže šta ti bude, tećeš da ja treba završiti fakultet, kad ti škola da moraš šta hoćeš, možeš da ostaneš ovdje, to. I onda, brate, tad su me lomile te misli kad ću se oženiti, kad ću imam dete, brate. Ja ne znam šta će da mi se desi za pola sata, sad, za sat. A drugačije u tvom životu, u nekom tom javnom životu. Baš nije baš, život. Razumiješ, nikad ne znaš ko može da ti izleti, kako možeš koga da upoznaš, šta da ti se desi. Razumiješ, ne, tako da naši ljudi tripuju to, kao moraš. Bio nam je, brate, prošle epizode Miroljub i brate Petrović i pričali smo s njim baš o tome. I on kao, brate, moraš, to je bitno, to je ključ, tako to izgleda. Ali mnogo je čudno, znaš, nisam... Moram budeš britka sablja. To je, brate, rekao sto puta, mislim, mora kao da priča sa sebi. Imamo mnogo dobrih stavova, ja mislim da samo neka publika malo hejtuje ili na loš, na tvrd agresiv način to izbacuje, ali imam dobre neke stvari da kažem, nije to tako lako kao, e, brate, sad ću ja uzem ribu i kao ću napravim porodicu i kao da je oženim i kao idemo. To, brate, a si imao neko kandidat? Danas komplikovano do jaja. Recimo, koliko puta si, brate, smuš s nekom ribom ili kao kreneš se i vidiš koja ti do jaja gotivna ti je, i sad, brate, nemaš pojma kako stvari stoje. Ako se s tobom uvala, ako te našla na društvenim mrežama, koliko likove isto tako bilo. Znaš, mnogo je čudno danas. Pa da, zavisi opcije, do mesta gdje si upoznao. Tako David. Je, to ti pričam. Ako si upoznao u klubu, u Separeu, loše vesti imamo za tebe. Pa to ti pričam, Red Flag Jones. Slažem, brate. Nismo najavili šta se dešava danas. Da je Halloween epizoda. Ja ću po prvi put da budem Hrvat, pošto mnogi hejte u komentarima. Pokušat ću, dečki, da pričam ovak, jebi ga malo na slengu našem. Kada radim, tu su policajci, moram se ponašati. Ne, tu je kauboj, tu je jednorog. Fakat ne brijem kad nisi ranije bio Hrvat. Aj, buras, koji ti kura, znači. Šta misliš o kukusu i tako Zagrebčanima? Do jaja, brate. Oni su mi do jaja uvek bili, brate. Čekaj, u kukusu su... Hilson, Fox, Goca... Ne, Fox, šta sam ja rekao? Piva, dobro? Kukus, Goca Rip i Isomiki. Kukus, u kukusu su Hilson, Goca Rip i... Isomiki. Isomiki, da. A Hilje je samo, brate, Goat, brate, to je to, brate. Hilson je samo... A Goca Ripa nego ti viš, a? Ne, obožavam ga, brate, ali nekako mi je Hilje, brate, sad ovih posljednjih dve godine baš pokido, brate. Hilje varira sa težinom, ona... Dobro, Hilje je Sanja Vučić, jebi ga. To. Sa raspoloženjem. Ali ne, on je baš ono izbacio album, brate, koji ono, audio mu je, mislim samo audio, nije spot izbacio posle godinu dana od albuma. I album pokida, buraz. Da, brate, nisi slušao te pesme, brate. Nisam. Baš oni kao Rozi Kavre. Brate, imaju detoks, pusti ga. Ima jednu pesmu, brate, Serbi. Znaš kako ide, brate, kako ide beš ta pesma? Iz kola se čuju samo Serbi. Znaš kako je lud, brate. Kako je upisana pesma?
Srbije, mislim. Da, tako ne. Surbe, da, da. Tako nešto. Srbije. Ne, ne, mnogo je lud, brate. I baš je, bio sam na njegovom nastupu u Kragovicu. Bili smo zajedno, da. Baš je pokidao. Buraz, ono, Kragujevčani izgrmeli, brate. Skaču na Hilsona, brate, ko ono... Ko da je sve. Ono mi izgleda koliko je bi mogo da izgura svaki žanar. I kad bi narodnjaki pustili, on bi... Noš, ali što... Brate, on je, vidio, on je bio onom takmičanju, ono hrvatskom onom takmičanju za pevanje. Ono, ne, kao, on je bio, ne. Ono sa kostimima? Da, ne, znaš kako to je lično. Ne, ne, kako se to zove? Kako peva lik, brate, to peva fazon. Ispod maske neki kurac. Da, znaš, znaš koji je koncept? A, koncept je ono nose svi ja, kao bre, glupe kostime. Da, bre, da, bre, da. Sad Kenja, možda je peo Frank Sinatra, Kenjam sa šta ma ne znam, ali je otpeo Buraz. Jel to pogađaju kao ko je istina? Da, da, da. Pogađaju kao, stvarno neki muzičari poznati, pogađaju ko je to ko peva. Mass singers, mass. Da, tako nešto. Ali, brate, lik je otpeo stvarno, brate, ono sve, brate, do jaja. Da, vidio sam to. Ne, ne, on je primarius muzike. Ali, znaš kako je smešno, ako nosi bandanu, brate, ono, i skače Buraz i samo ovako vidiš burgeri, brate, njegovi kako skaču Buraz ovako levo desni si se Buraz. Ali mnogo ja to... Koliko imaš kilo sad, brate? 120. Nisi ušao ako nemaš to, Buraz. Koliko ima Beverly? Samo ja imam jedan muškarac. Znaš ono kao... To neki maraton ti Beverly. 145, Beverly. 145. Da, da, ima. Nisi ušao ako nemaš 100 kilo, znaš kao jedan muškarac i sve po trećine polovine za kaučajem. Dobro, ja sam 90, blizu sam. Koliko si imao najviše, brate? Šta, koliko? Ti sad ovo najviše kilo ili... Najviše kilo je 120. Kad bi izbacio pivo i to sve, mjesec dana. Brate, kad bi izbacio junk food, ono... Dobro, dobro, dobro si, sad imaš... Kad bi izbacio tu brzo hranu, brate. Junk food, da, brate. Retard, je, kada je srpska reč, brate. A dobro, 0,12 tona, to je solidno, brate, mislim. Al džabe, ne možeš to izbaciti sad kad su nastupi, jel? Pa, brate, nema ja mislim da je do brze hrane, brate. Koliko ima Sremac? Ima 150 kila? Ne, pa Sremac isto je... Sremac i Bever imaju isto kila. Molim, Sremac i Bever imaju isto kila. Pa Bever ima 20 cm više gore. U visini. Jesi proverio? A, mamu si! Znaš kako Hrvati... Stavite mi na mamu, daj vink vink. Znaš kako Hrvati kažu za buksnu, brate, Djoka. Kako je zovu još, čekaj. Djoka, Frula... Frulica, da. Frulica. Frula Mira. Frula. Posljed onda blok, daj mi mira. Jebote, da, oni su, brate, bili u bifu, brate, ovaj, Kukusi i ovaj, on. I debeli Sremac. I Dino Dubije. Ne, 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 ne. Polako, brate, polako. Dino Blanc, Dino Blanc. Dino Blanc, da. Ali niš kako se ređuju Hrvati, brate? A ti si fakat jazevac, ne kapira kaj kuži. Buris, ti si glup kurec, e, kaj ti si glup kurec, jazev si glup. Brate, a ne znam što je jazevac. Nemo slomiš između Bosanaca i Hrvata. Ali ta reč, kuži ti jazevac, Buras moj. To ne kapiram, to stvarno. Jazevac. Ja znam to, zato što naš kod govori. Jazevac, Buras. Ovaj, jazevci ovi da gijebe mate rusta, brate. Ne, naš vozač ti je fenomen, Buras, evo, od besmijece, zato što zna. Pita se kako se stigao da ode, Buraz. Znači, naš vozač ti ima dva naziva. Ako treba da se čuje sa nekim likom koga negotivi, čuo sam se s ovi jazavci. Kao, sa jug. Ili, ne, od jazavac smo glavna, a kad treba se čuje sa nekom ženskom osobom koju gotivi, onda i smisli nadimak. Tipa, ako se zove, ne znam, Svetlana, on kaže... Ceca. Cetan, Luster. Da. Ceca, ceca. A ako je, brate, ako je negotiv, čuo sam se s ovu kurvu, meko, da rešimo se. Koliko si, koliko provedete u putu, brate, kad idete? Ono... Ali to je havarija, brate. Pa, zavisi dok li idemo, ali uglavnom ništa ispod 3 sata, 4. Koliko ti je bila ono najluđa neka ruta, brate, fazon, ono, Budva... Cirih. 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 Budva, Cirih. To je 1000 km, Buraz. To je 1000 km, jebeš mi se možda više. To je među prvim nastupima bilo kolima kao ili... Ne, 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 pa uvek mi idemo ono... Uvek kolima do Ciriha. Kombijem, kombijem. Ujebote, to je zabavno. Znate, kako je ludo, uvek u tim klubovima bude mala bina, realno, i dođe vas 19. A dobro. Da, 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 da. I onda dođu, okej, što je Crnicera ekipa, ali uvek je ekipa, brate. Nije, nije, ne seri, uvek je puno. Nije. Ali kad se popnete na binu, mnogo je zajebano, zato što kogod ima svoj deo, treba da izađe prvi, ali ne može, zato što je toliko malo prostora, a oni su ono prava. Kao u Americi, brate, kad su, brate, kad je D12 i cijela ekipa, ih bude 15 na bini, to je mnogo cool, ali kod nas je to mnogo čudno, brate. Vodicu? Što treba? Imamo voda, vodu. Ćeš, bre, imamo neko iznadženje, ćeš jednu rakicu, brate. Ne. Hoću prvo vodu, pošto su mi suha. Ajde, dajte vodu. A i rakicu, a sipa nam i po rakicu svakom, a? Koji hoćeš, koji ukus hoćeš? Šta ima, šta ima? Lubenica. Može lubenica. Ovo je, ne mogu ne uvatim. Ovo je, ovo je blue. Blue, jel ti dobar? Da. To je razberi neki. Da. Evo ti, ovo je jagoda, ja mislim. Bordeaux. Stroberi. Stroberi. Sad ćemo da probam. Probaj ih sve, brate. Postavno da blok daj mi mira. Moram ti donesem da imaš, brate, kutiju toga, brate, jebeš mi sve. Ja, a daj ti tu rakiju, ajde, šta, ti kad sam već rekao. Ti ne pušiš, kako beš? Ne pušim.
Samo najboljim drugarima. E, ali znaš šta mene zanima, Vojo? Da li samo najboljim drugarima? Ne, nego što si sad pričao za nastupe, Vojo. Znaš šta je fora, ti kad odeš u klub si u fazonu, da li će biti ljudi koji se mrgode pa sad će nastane haos ovo ono? I onda ti izađe njih 10. Ne možeš da ih trepneš, Buraz. Kako me gledaju izvođači, brate, ja sam došao da se provedem burazer i pričaju priču kuda će da nas zakolju sad ovde sve. Ko, šta? Pa jeste ikad imali, to ti govorim u smislu, da li ste imali kao situacije na nastupima, mislim i video sam neke situacije po TikToku, jer se dešava da su ono... Na nastupu NG. A, to sam video kad nešto na tebe krenuo lik, pa ti na njega, ne? A ne, ne sećam se to tačno, ali ono... Znaš, boli što zna situaciju, šta je nosio taj dan. Da mu je outfit izgrmer. Reci, kakav ti je taj cim? Zeleni. U, baš me, a me cima, u... Cimira. Sam dudarim cim. A da, a na. U, vidrobe. Guta, guta par. Znači, meni je draže milju eura u ladovini, nego 100 milja eura na suncu. Tako je buraz. Inkom, outkom, euro, saldo, Bitcoin. Cifra. Ali lagda. Lagda. Ja, moja sam Ronaldo, ba je. Čekaj, zove se sin, zove sinom. Ne. A kako se preziva on? E, Sakić. Da. A ne. Ne. A jesi mu vidio TikTok? Si vidio TikTok što sve kači? Ja sam ga cimo, zvao sam ga, ali nije on po ovde. Da dođe ovdje u emisiju, bio bi gaz, baš veliki da on dođe. Vidio sam da je otišao, brate, u Mostaru. Bio je kod Davida, ali to mu je blizu. Ali on, da. Brate, da ovdje dođe. Pa može sad kupio BMW, a može da ga... Da, ga... da šta je uzo, M8-icu? Nije, uzo je, šta je uzo, 7-icu. Ali laga. Samo vidi Pepsara, samo... Nešto meni je bilo cool, neka god vas snim na nastupu, pošto idete svi zajedno uvek na nastupu, idete Crni Cerak i ti, vi ste kao full ekipa skroz. Da. Meni je cool što si ti Crni Cerak, ali si i dalje Lacko. Meni je tako cool. Oni su nekako Crni Cerak, a ti si Crni Cerak Lacko. Šta, nije Crni Cerak i Lacko kad su nastupi? Kako ide? Više tako, da. Neko da ovo... Znaš, oni svi to gledaju kod je Đuture. Da, guta. A meni je to jako cool. Kako si možete došao u stiku s njima kao da radite muziku zajedno? Brate... Mislim, to je ta era kada se to nije još probilo, pa ste svi radili. Sasvim slučajno. Ja sam čuo za Seksija. To sam pričao, još nemoj se. Čuo sam njegovu Armanijevu pesmu Skr Skr. I brate, ja kao, ko su ovi šta je ovo? Ja, na Instagram je ukucao, ja se javio, rekao, braćo, sve najbolje, pozdrav. I dobio sam odgovor, ne znam tačno od koga, sa tog profila. Ja rekao, pozdravite Seksija puno, i on kao, pozdravit ćemo, šalje on pozdrave nazad, bla bla, kaže, spremi nešto kad izađe, kad se vrati s odmora, da, brate, da snimate nešto. I ja rekao, ajde do jaja, i brate, on kad se vratio, ništa, našli se, Tenzija, odmah snimili to, posle Tenzije, Hani. A se nije Tenzija, brate, izvim što prekidem, iz Indiga, brate, još. Da, to sam snimio sa Rajmom prvo. I tako on je, kao, Tenzija brate, je od tad, brate, još. E, tu ti je ideja da se rade remiksi uopšte. Tako je, brate. Jer je on bio fazonom, daj, oću ja snimim isti ovakav refren, šta napravimo remiks, jer ko ajde. I bacili Tenziju i, brate, jedno veče ja došao na snimanje spota tamo na Cerak i pričam nešto s njim i predložim mu za Hani, nešto im palo, pa kao zove me Armani, vamo tamo. I on kao, ajde, oću. I Buraz, ja sam bio skeptičan nešto da će on umeti to da otpeva i doveli ga mi u studio na Novom Beogradu. On došao tu, Buraz, i sad ja sam njemu otpevao primer, ali sam ga otpevao tiho. Otpevao sam ga, kako... Zove me Armani. Zove me Armani. Ovim. Zove me Armani. Mamlovo si. Zove me Armani. Ga biraš? Da, nisi mu dao... I onda ja rekao, što mu ne bi predložio, mogu da mu kažem, probaj, pa ako nema ništa. I ja mu otpevam tako i on otpeva isto za mene, ja rekao, to je to. Ti si mu za oktavu digao, brate. Da, za oktavu. To za oktavu. Edukovan. Ne znam šta da mislim o tome. Ne kažem za njega, nego ovako globalno, znaš, kao, koliko mi se sviđa, toliko mi se i ne sviđa malo, znaš. Da, ko? Mislim, pa to i remiksi, kao, znaš. Aha, to mi pa dobro. Tom, zato što, brate, nekako, uvek kad pogledam, sad nije što je onaj Hani kao naš remiks, pa kao, ali in general. Nekako, brate, ove sve novije remikse što čujem, nekako klinci, brate, droga. Ono, uzmu, napišu tekst i samo izmene. Da, pa ah, tugo jesi video. Gudro. Pa, eto ti to. Ono, sranji si sve. Neka vidi ceo tekst, brate, razumiješ. Meni je inteligentniji ovaj moj tekst od tog, znaš. Tako je. Ma ne, vi uzmete melodiju i napišete novi tekst. Da. Mislim, ono... Mnogo je teško napraviti remix da je bolji od nečega što je zapravo bio pre, razumiješ? Da napraviti... Ali meni je stvarno to cool, zato što, na primjer, ide neka period da, na primjer, vi kad uradite pare,
To je zapravo samo radite tu pesmu, logično da je ta pesma već postoji. Vi ste nadrkali, lako je kad je već pesma mega hit svuda u svecu. I onda ti imaš samo malo nadrkaš i ona prođe. To on povuče ceo talas, a vi pored toga imate muziku koja je vaša muzika svakako. Da. Ne radite samo remikse, pa kao imaš YouTube kanal, radiš remikse kod debil, pa, razumeš? Da, pa nismo se mi tako probili. Me, ono, ja još ti kažem, dati vetar, dati velik vetar. Ali ta, to je mnogo bitna stvar. Za pare, pare. Da, znači, ta pesma, da li imala zaradu ili je više imala kao taj neki voz koji vas gura ka nastupima, kao, znači... Pa nije, nije, to je već, ono, od kad je sve eksplodiralo, kao od kad smo postali popularniji, da kažem, to je izašlo usred svega toga, tako da, ono, naš... Digo je hype, to je do jaja, to tome i služi, ali dobro, to je otišlo zbog te pesme neku drugu lesnicu. To je pesma koja ima bez spota, koliko 20 milki, preko. Da, da, i to je, brate, ona nije monetizovana na YouTube-u, ali je, brate, okačena na streaminge, imaš opciju na streamingima, sad ja se ne razumijem, jebi ga. Da, da, da. Uđi malo, uđi malo. Ali ima neka... Uđi malo vamo. Vamo, jel? Ali ima opcija neka da bude kao... Da se stavi pod kategoriju da je remix, da, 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 cover. I onda uzme se nešto od toga, jel? Da, da, da. To ja, brat. Ali čekaj, ste to nešto preko Basivity sađivali za pare pare, ili ne? Su vam nešto oni pomagali za to, jer prava ste trebali za to da imate, ili da? A to ti kažem, sad sam upravo to rekao, to okačene po tom kategorijom i onda oni, ako neki njihov pravni tim od Araša proveri to, to nije okačeno kao oficijalna pesma, naravno, nego to kapiram. Stoji kao... A i oni su rekli ono, approved, brate, i to sve. Indiana Jones! Indiana Jones! Ja, znaš što mene zanima? Šta? Kakav si s parama nakon što su krenuli nastupi? Jer si krenuo da malo ga živiš jače ili si i dalje isti? A bude, brate, za neki doručak. Restorančić ovo, ono, brani. Realno, brate, realno kupiš dve zdenke siru skroz dobro i sad, brate. I jogurt. Je li bilo malo pre... Ovo i sad je malo branč, ovo, ono. E pa nije, brate, ono, baš se ne bahatim se, ne pokušavam da se bahatim, ono... To meni kad mama kaže da sam ja ostao isti, meni je to top. Ej, al meni do ja, brate, što si kupio Kevi kola, brate. To mi je bilo kraljevski, brate. Evo sad ih vozim. sad su ovde, a? Ma da, ja sam, brate, moj auto otero, brate, na prepravku, pa vozim njen auto. A svakako, mislim, brate, ono, mislim, nisam vidio tako neku emotivnu stvar u tebe, brate. To je možda bilo prvi put, brate, da vidimo kao ono emotivnog Lackova, brate. Mislim, možeš kroz muziku da čuješ to, kao... Evo sad je upravo... A to pa to, možeš kroz muziku, to kažem, možeš sredu da čuješ i takve neke stvari, ali nikad nismo vidjeli na kameri kako ćeš ti sad ono da porodično našmo. A ja sam to bez veze snimio da bi ja imao telefonu, jer ja da sam planirao to da snimim. Ti bi ga baš nadrko ja tri bi bilo mnogo jače. Da. Naš, od početka sve, šta se kupuje, kako, šta. Tako je, tako ovo sam ja imao snimke iz telefona i nisam snimao nikome, nego sam ja snimio sam sebe čisto da imam i kaže mi, brate, drugarova devojka gleda ovako klipove. I ja sam to sklepao na TikToku, to sam prvi put naučio. I imaš, brate, da editor. Editovao sam, brate, i ja pustio njoj i ona kao treba, što ga ne smontiraš do kraja, okačiš jer kuaj, ono, okačiću i okačio dva mjeseca posle kupovine, ono, čisto, znaš, da ostane na internetu. Ali šmekerski, brate, šmekerski. I nije ono kao sad mi kupujemo tu neka kola, mi smo naći, nego, brate, baš ono šmekerska iskrena priča, brate, razumiješ? Ma da, vidio sam komentare, kao, mogu si da je kupiš, ne znam šta. Brate, mogu sam da je kupim, ono, ne znam, neki BMW buraz 3.0 motor. Da, nije fora, brate. Banderu, buraz, mora da si nadušite. A nije to pojento. A nije, nego ljudi su debili, brate, ne kapiraju ono. Brate, ja modere. Znam šta bi moja mama vozila i znam šta je planirala da kupi, šta je planirala da ona i tata kupe za nju, znaš. Da. I ja tačno znam i ono, i koliko je dovoljno za nju i to sve i, brate, ono. E, ali rekao si, mama je muzičar, jebote. Znači, mama se bavila muzikom. Da. I nije sad se bavila sad skoro nešto, ono. Pa jeste, nikad nije kasno. I gde, koliko je prošlo? Pa, bilo je 4 kruga, brate, i u četvrtom krugu bila Sanja Vučić u žiriju. I ja sam bio u prvoj i četvrtoj emisiji, u četvrtom bila Sanja Vučić i, brate, ja sam sedeo samo na onim foteljama sa njom i bio u emisiji toj i Sanja Vučić u jednom momentu ovako samo Flipne. Kaže Žiki Jakšiću, kaže Žiko, ti ne znaš ko ti je u studiju? I on kao ko? I onda mu objasni za mene, vamo tamo. I onda ima ovaj snimak gde smo sad njega pevali pare pare. I onda buraz posle tog gostovanja ispala iz takmičenja. Ja, rekao, a što, to ti, brate, što? Pa ne, šalim se, nije do toga možda, nego je ona ispala. No ono, imaš kao, imaš tri opcije, imaš da se lepite, da se selite. Ili pod mač, brate. Imaš, brate, glasanje žirija. Glasanje publike i imaš glasanje na njihovom sajtu. Da. A realno je malo namešteno, brate. Puraz, na tom sajtu bilo glasanje ovako, neću sad da hulim ništa, naravno, ali bilo je tri kandidata na tom glasanju i između ta tri kandidata, jedna od ta tri kandidata je bila moja mama. Da.
I, brate, to traje 48 sati i Buraz, ona je vodila prvih ono 43 sata, 45 sata. I samo neki botovi Buraz, ono... Buraz! I ono, kad su indici krali da rokaju u Burazeru, a? 3 sata pred kraj glasanja, odjednom samo ona imala 70% i odjednom njoj pada, skače drugi takmičarki. I Buraz, ja ono prvo se smorio i rekao, au, brate, ko zna ko je ovo iscimala, i onda Buraz kapiram da je to u stvari. Ono, to su botovi, brate, IP adresu menja i glasa. Ovo je iz Novog Sada, jebi ga. Brate, mislim, to su šovi, brate, ne kažem da, da je svaki šov namešten, ali oni unapred... Komplikovano, brate, naš. Ja sam radio u takvim produkcijama i sve to, i onda a vidiš... Gde si bio u IDJ-u? IDJ šov, bio sam voditelj. Aha. I tu nije, na primjer, namešten šov, nije namešten šov, ali šta je fora? Oni, brate, već u glavi skapiraju ko ima potencijal, jajmo taj ko ima potencijal da njega najviše ono snijemo, guramo i to, pa kako ispadne ta priča, razumeš? I onda, sad ti možeš to da proceniš, da li je to namešteno, nije namešteno, tehnički onda jeste, kapiraš, ako daju pa nije, neko više pažnju... Ne, nego tehnički nije namešteno. Tehnički nije ako stvarno publika glasa. Ali nije to ni namešteno. Ali daš pažnju, ti ubacuješ sliku nekome ono, u glavu, konstantno kroz... Pa da, to su neke taktike. Tako je. Naprimjer, sigurno, brate, su, kad su skapirali da će Amna da pobedi, brate, malo je više snimali, ajmo ovog, pravimo karijeru zebancije, i to je respekt. Ali daj ti drugima isti taj medijski prostor kao njoj. Gabriel, što hoću da kažem? To taj fazon radi. Ali znaš šta mi je cool? Ti si recimo bio tu u poziciji statusa, znaš, kao da pomogneš njoj. A tad je bilo pre, recimo, Keva ti je profesorka u toj školi i sad, a ti si sin profesorke, ali ti si bio sin majke koja je takmičena, znaš, ti si imao veći taj čin. Da, te baš gas. Ali bi napravio pesmu sa mamom. To sam te ovdje pitao. To je ono u planu. Zamisli da rokne neki referent da pokine. Evo, našto to mora bude. Ona će da, radit ću ja pesmu sa njom, pripremio sam sve, imam matricu, gajbi, samo treba da vidim. To je zapravo, evo, remix jedne pesme koja je bila na njenoj ploči. Ona izbacila dve ploče 2000-ih godina, početno 2000-ih. Dve ploče izbacila, rekao sam već jednom, to me sramota što ne znam tačno koje godine, ali 2000-ta i 2003-a mislim. I uzao sam pesmu jednu sa njene ploče i modernizovao zvuk malo. I hoću da napišem tekst koji odgovara njoj, razumeš da... A mora ona refren? Dimitri je gde ćeš vamo? Dimitri je sine Mitre. Ja refren strofu, ona refren strofu i zadnji refren zajedno izudaramo i tere. To će joj pokida, brate. To će mu ja... To ti je, brate, kao fit Elena Kitić, Mile Kitić. Pa to mi je i podstaklo. Mislim, svakako sam ja imao negde u podsvesti da želim sa malom pesmu. To mi je ono, naš... Realno je carski, brate. Dobre moje. To kad uradim, to je. Ne mora više ništa. To je, odjavljujem se, brate. Što rekao korona, ja posle, izvini mama, brate. Ne, predsjednička pratnja, brate, kao, ja se odjavljujem, brate, kao... Ja se odjavljujem. Da, odjavljujem se. Ali ne, brate, to je, to će da pokida, brate. Sigurno. Evo te, znate da je Rimski išao sa ovim vozačem što sam ga pomenuo prvo, išao u osnovnu školu, brate. Ali Balkan je toliko mali, brate, već nije ni samo random baca, brate. A Buraz, to je malo mesto, pored... Lebane, da. Odatle je vozač, da. Proveo sam tamo 3 nedelje, ne do bog nikom. Gde si išao, kod Aleksića? Kod Aleksića, brate. Jebote, Aleksić sad u Nemačkoj obišao ceo svet. Otišao u Pariz sa jugom, brate. Što Pariz, bre, otišao skroz do Portugala, brate. Dobro, zastava, brate, jebi ga i ovaj gleda. Zastava. Kao onaj, kao forak. Ali da, to će stvarno da pokida ta pesma i mislim, jer sama pojava kao i da je lošija pesma, ne kažem da jeste, nego kao, to je fora sa današnjom muzikom, ako je danas neko koji je ono... Ne, niste da kažeš lošija pesma, nego da se možda nekom ne sviti. Da, ako je, da ako se nekom... Ne uđe u neki mainstream. Znači, politički korektno. Ako vama fani, to je to, brate, bit će korektno. To, društveno angažano. Ne, nego kao, momenat je bitan, kao ta sama vizualna stvar, ono, jebote, je napravio s Kevom pesmu. Hoćeš za tu pesmu najviše perfekcionista da budeš. Ja sam za svaku pesmu najveći perfekcionista. Ali za tu pesmu, da li ćeš da budeš posebno perfekcionista? Da, posebno će biti. Ja mislim da tu moraš neki emotivan spot da ubaciš. Kako potpišeš Kevo? Kako je njeno umetničko ime? Ona, njeno umetničko je, kako je devojačko prezime bilo, Slađana Jelić. Ona se sad preziva Latko Spirovski, ali se pre prezivala Jelić. Ja moram da pitam, brate, nju za istoriju prezimena, jer su moji izmenili... Ja sam se pre prezivao Latko i Loski. Sad ti prezivam Latko Spirovski. Nemoj da pitaš kako to, brate. Ovo prepočujem. Čovjek, brate, menja prezimena, brate. Latko. Ćao, zdravo, brate. E, ali ploče tad nisu uopšte bile jeftine, ono, da se uradi, brate. To je, nije naivno, brate. Brate, znaš, imam ploče, znaš, kao... Brate, to sam pričao, brate, sa... Nije to CD, brate, ono, znaš, kao... Kao imam ploču, sa Igorom, jebote.
Sa Igom, sa njegovim drugarom sam pričao. S našim svim drugarom, kako ne znamo Čuka. E, pa da, kako da. Kako Čuk, glavu džavu. E, da, sa Čukom sam pričao, brate. Baš... Čuk, volimo te. pre nekak smo gledali, brate, pričao sam s njim koliko je muzika više se cenila, brate, kad ono... Kad onda još kupiš CD, znaš. Da, da, da. Fizički ga imaš u ruci, brate, tu je. I onda se desi moment da više nema, da se rasprodalo sve. Tako i nema, i to je to. Nema, sad je limitirano, brate. To ti to, pa ga prerezuješ. Čekaj novo, pa, ili kupuj. Brate, vidiš kog nekog gajbi da slušaš. Da, odslušaš, brate, pustiš preko linije, ono, znaš. Ukradaš CD. Protok informacija spori, on nema i ono, nemaš kako sad, da... Sad, i dalje, sad se plaća muzika, ovaj, brate. Ali ti platiš Deezer, Spotify, ne moraš ni da platiš, ukucaš na YouTube-u, download, ono, znaš. I, brate, mnogo, ono, nije da me smara to, jebi ga, to je meni sad posao, ali nekako... Ali pazi... Više ceniš, brate, ono, kad, buraz, Flamingosi, kad su bili na... O, kako ne, brate. Gde su bili, na Euroviziji? Su bili, mislim da jesu bili. Sa Paris, London, Lisabon... Mislim da je to Euroviziji. Buraz, Flamingosi i Luis, imaš CD koji ima tri pesme. I imaju verziju Paris, London, Lisabon i imaju srpsku verziju Nikšić, Čača, Kužice. Imaš verziju treću sa Luisom. I to imaš samo tu, samo na tom CD-u. Nemaš, ako nemaš, podnosi ga. I onda je, brate, znaš, to je, više bi cenili ljudi da imaju, na primjer, da ne postoji, da nije napredovala toliko tehnologije, da imaju moj CD gdje bi ja, na primjer, ubacio pesmu, pa onda lupam remix te pesme, pa akustik verziju i imaš samo na CD-u, to ti to. Nema. Ako te jebe, brate, pa više nemaš, ljudi... brate. Pa, brate, u vreme naših roditelja, meni Čale pričao, kaže, brate, ko ima skupu ploču, ko kome donese iz Londona, vamo tamo, kurac, palac, dele jedan drugom da šetaju po gradu sa pločima ispod ruke. Kao šetaš, si imaš tu ploču, kao kupio sam. Da, kaže, brate, ja idem s ribicom večeras, daj, kao da nosim, da se šete po gradu, stano. Razumeš? Kao da to bude gaz, kao da. Imaš, razumeš, našu si, stavio si u redu, čekao si, donao ti neko preko, nemaš de. Mm. I to je bilo fora, sad je to sve analogno, jebi ga, naš. Pa, posle CD je već malo, jer CD si mogao i da krekuješ, da prerežeš, da prerežeš, a vinil nisi mogao, razumeš, kad je ploča. Te fore nisu stigle do Srbije, kurac to. Amerikanac uzme, brate, izlije preko ploče neki silikon i onda opet stavi preko tog silikona, neko dobije onaj da, kao, kako su za kalup, preko kalupa napravi... I samo ga prekuca. Samo šablonira i radi ih na milione, da. To onda Srbiji nisu čuli za to. Sada već pričaš o Srbima, brate, kako se desila saradnja sa ludim Srbima? Ludi Srbina. Brate, u principu, ja ček ne mogu da se setim, brate. Razmeni su oni, ono... Ja sam čuo za Lude Srbe, brate, pozdrav za Lude Srbe, ovom prilikom za Petka i Mareta, brate, puno. Ovaj, ja njih mnogo gotivim i družili smo se, brate. Ono, sad, čujemo se, dobri smo, čujemo se malo ten svaki dan, samo, ono, jebi ga, ono, ima joj... Nastupe, dobro, radiš ti ovamo, tako je, tako je. Brate, ja sam se njima, kad izašla pesma Diskoteka, javio 2016. Ja nemam blam od toga, meni, ono, sviđa me si pesma, ja rekao, to je naravno, to. Ja se javio, rekao, braćo, ako treba mix master, javite se slobodno. I sad meni je Mare odgovorio sa tog profila, ali, brate, nije razumeo šta sam mu ja rekao, nego je mislio da ja napravim remix. Jer da. Sam ja u to vreme radio ono za bombe, ono, lete samo u bombe. Da. I onda je on mislio da ja to hoću da uradim i onda sam uradio, brate, nedostaje mi Mdma remix, onaj folk, onaj što, ako si da, čuo to. Da, znam. I brate, da, nedostaje mi Mdma. To sam ja radio i brate, onda posle toga, ja sam upao na neku pesmu sa njima. Radili ste ono, brate? Srbi 90, kolaboracija s Mdma. Da, to smo Petko, Mare i ja snimili. I onda sam ja, brate, kad je ta pesma izašla, Razmazan u klubu je da, zapravo bio original. I, brate, onda mi se Cobi javio i kao dojaja je pesma sve top i ja samo napisao hvala. I posle par dana, super je ova pesma. I ja napišem dojaja, brate, dojaja što ti se sviđa, super. I treća poruka od njega, da ono treći dan, kao ajde da napravimo remix te verzije, da kao ono, da ja donesem kanale u Basivity. I da napravimo kao da malo društveno angažujemo tekst. Da ga malo. Da. I onda smo, brate, otišli. Ja sam došao u Basivity i dono kanale od Bita. I tad, buraz, došao sam sa kanalima i on je poređao kanale. I ja rekao, ne sviđa mi se to i to. Što sam ja uradio. Ja znam da on može bolje. Naravno. Da ga slobodarizuje malo. Ja rekao, ne sviđa mi se to i to. Hoću da se zameni tvojim nečim.
i Burazon od onog mog bita napravi majmuna. I brate, snimili smo... Društvenog angažuje. Snimili smo demo verziju i tu ima, ono, ima moj refren, neki njegov, neka upadić njegov. I brate, nešto ono, svako krenuo svojim putem tad, naš, on imao neke projekte, ja ono, vamo radio svoju muziku i nikad nismo to završili. Ali brate, eto vidiš, možda i bolje što nismo, jer sam ja onda snimio ovu Lud već danima drugu, sam i ja i Mare. I brate, ta pesma isto prošla dobro. Jeste, ta pesma Buraz, ono, šuri. Ma brate, Cobi ima, Cobi brate ima sa Kumelom pesmu. Stvarno? Da, brate. Do ja, znači, Cobi brate... ide toliko, brate, deep u ta neka, ono, ali brate, klika, brate, ono, meni oni kidaju, brate, oni su meni, ono... Kumela je, brate, što znači, on je dečko muzički obrazovan. Kumela, njegov album, brate. Njegov album, onaj pre 2-3 godine, brate, lik... Lik je, brate, ne, najjače, brate, 100%. Kažem, brate, upoređuju me s njim da ličim na njega. Jel da? Da, sam? Ranije, dok snimam kraću kosu, kad sam imam drugačiju frizuru. Možeš dete da dobiješ. Možeš, brate, znate. Biće. Ali Kumela kida, izvini što prekidam, ali on... Da, i ta neka pesma isto šuri, ali tako Cobi ima te neki moment odali neke... I samo, nije da neće, brate, razumeš, nego samo jebi ga, ono, desi mnogo stvari. Se, bipolar. Pa nije, nego ono kao... Toliko stvari se dešava i onda kao... Nije bipolar, nego dobiva 500 projekta i koji ga projekta tu radi u tom momentu. Ja to se ime i dešava, brate. Ja, na primjer, snimiš pesmu i onda, brate, u jednom, ono, meni se sve što napravim sviđa, znaš. I onda ja to, ono, sednem u kola, pustim preko Bluetootha i slušam i toliko me smori to, Buras. Da mi više ne padne nikad na pamet da uđem u projekat, znaš. Tako je, tako je, tako je, da. Tako da ne sumnjam i da je to slučajno. On to često. Mnogo dobro kaže. On kaže, jebate, mnogo je bitno zapravo neko treće lice koje to čuje. Tebi je pun kurac, više nemaš ni osjećaj, nemaš referentnu tačku oko čega da ga gledaš. Mnogo je bitno da pustiš nekome koji nije čuo proces i koji prvi put čuje. Razumeš? I tek tad vidiš da li to može da se hukuje ili neko od ljudi. Ja, zapravo je bitno mišljenje, brate, nekoga ko se ne bavi muzikom. Pa, evo, da, evo ti to primer. Evo ti moj primer. Ne, evo ti moj primer. Znaš MBM-a, Matija Stani. On je radio, brate... Radi zbog kokaina i takve neke pesme. MBM got me going crazy. Ti i meni neki bit ne mogu da se setim. Brate, ja koji nemam veze s muzikom, Blame često snim ili u Basivityu gde god, ja vidim on čovek sluša 10 sati istu traku i umire, jer on je perfekcionista. Aha. I ja kad mu dam mišljenje, ko konzumator, on je fazon, dobro, on ja prvo, ajde, idemo dalje, brate, ne mogu više ovo slušam. Znaš, jer kao bitno ti je to neko slušanje... koji je legit, jer ti ne možeš, ti ono, bukvalno Van Gogh umreš u procesu, tebra, ne znaš više šta si uradio. Pa nije, pa bitno je, brate, zato što 90% ljudi koji izlaze, odu na splav, odu u klub, to ti je taj tip ljudi koji grupa, se da. Ne bavi muzikom i onda... I koji su na promil, brate. Drugačije kad se neko ne bavi muzikom, pa i čuje... I upija sam ono, dosta. I onda kao... Da, odredi ili ne, ono, kao na ono, u klubu, na ja, taj osu. Ja inače ne izlazim, ono, generalno ne idem u izlazke. Si izlazio pre? Nisam. Ne. Meni je prvi odlazak na free bio kad je... Nastupno. Kad je Rade, ne, da, ne, ali bilo je slučaj. Kad je Rade, brate, imao kao fam, imao svoj set na free-u. I tad je dobio se pre i ja otišao tad prvi put, ono, izašao tu. Prvi odlazak na exit mi je bio kad sam nastupao i to, znaš, nikad nisam... Dobro, ali ima to... si ti žurke po BG-u na koje si išao. Ne možeš kažeš izlazak, nisi išao izlazak, a išao si fazon po drugstorima, kurcima, palcima. Ali znaš šta ja smatram tu izlazak? Izlazak smatram ono splav, separe, kible i to. Okay, ja okay, sam ako išao ti to na žurke izlazak, u drugstoru i to... To se zove hustle. Ne, ali drugačija dinamika, nije isti sport. Dinamika. To nije isti doživ, nije isti izlazak, pa, nije ista stvar. Meni to nije žurka, meni to bleja. Onda došao sam za blejo i ono, krene neka pesma koja gotivim, ja izdivljam, sednem, opet blejem s društvom, nije mi to izlazak. Izlazak mi je baš... Zvijem, kako ti, jel ti imaš nekog trećeg kog imaš tu sa strane? Imam, da, imam drugara, brate. Ja mislim da je to mnogo bitno. Da, imam drugara, brate, koji, evo, on, on za bleje sa mnom kad radim nešto, brate, i on... ja radim to pred njim i onda, brate, on, ne znam, ode gajbi, vidimo se sutra preko sutra i, brate, on dođe i kaže mi... Vidiš po njemu, da. Brate, slušao sam ovu kolima, mnogo ti jak bas ode. Ja razmišljam ono šta sad si jak bas. I Buraz, ja sednem kod njega u auto i pustim tu pesmu. Zvoni od basa, bo raspada. Evo to je rekao, sad. I ono, mnogo ti je bitno to da ti neko kaže ono, za nešto sitno što uradiš, pa ono, pustiš, slušaš i kao... Kao, ne bi trebao to, naravno. Pravio si nešto i na Bajag Malog Ninja, brate. Da. Šta si tu beše radio? Pa ništa, brate, meni samo jednom palo. Slušao sam tu pesmu, bilo je nešto oko nove godine. Pevaj Srbijo. I, brate, i sa kumom sam pio, brate, sa sadašnjim kumom, tad nismo bili kume. Brate, slušao sam sa njim, zove Dinara i Jarko Mahu.
Čiča ga napravi, brate, u svojoj verziji i onda se snimio to. I to je odjednom blow upovalo. Eksplodiralo to. Ja sam uvijek mislio, brate, možda ti to nekad i rekao, ne znam, brate. Možda i nisam, možda sam istripao, brate. Ja mislim da bi do Jaja Remix bio, brate, na Zeg Zeg Dadule, brate. Radio sam beat za Zeg Zeg Dadule. Ura, Zeg Zeg Dadule, brate. To! Ekso Radoje. Ekso Radoje. Buraz. Ja, na primjer, sad razmišljam kad si mi pojedan izlaske, Buraz, ja ne mogu, kad bi izašao, ne mogu da odem na exitu kad sam bio. I sad imaš na jednom stage-u imaš više, ono, kao svako, ono, po line-upu, ono, izvođače i to. Ja, Buraz, ne mogu da odem i da slušam muziku. Jer ja sve što slušam, razmišljam... Tehnički ga razmišljaš. Seciraš. Da. Tehnički, vidiš ovako, FL, brati, u fazonu si ja bi ovo ovako i... Vidim Cubase, vidim track i ono, razmišljam kako bi ga ja secno ovde sad i... Da, znaš. A to je bolest, zato, a, mislim, teška pozitivna bolest. Nije, ja što imam Buraz, ja imam onaj poremećaj, brate, onaj što... OCD. OCD. Znaš kao sad svi krenete na braju, ono, uvijek ima sve Buraz. Znaš ima sve Buraz. OCD, oversized cock disorder. Ne, nije to. Nego imam onaj poremećaj, brate, da sam jako osjetljiv na zvuk. Jesi vidio to? Ne, što je to? Imam, a blaži oblast. Imam sličnu, izvini što te pregledam, imam sličnu stvar. Ti se nekad desilo da čuješ neku mnogo jaku frekvenciju i da hoćeš da povraćaš? Ne. Ne u tom smislu. Možete neke druge poremećaje ljubice. Kad provodim vreme, čujem sve u isto vreme, znaš. Uf, da, ja to je. Ja sve čujem klimu sve vreme kako radi, Buraz, sve, znaš, sve sam, čujem. Izvini, i malo pre sam to provalio, da što je ovo brate, bućkalo sve vreme zbog leda. Nerviralo ti. Ti gledaš ovu čašu i sa mnom pričam i on ovako gleda u čašu. Ili bućkalo, prošlo je dim. I on čuje se grk. Ja čujem sve vreme isto to. I gledam njega, oni su lagani, pričaju. I on samo ovako, priča sa mnom da ovako, gleda u čašu i nervira se i priča mi nešto i fuzone. Oće neko da ugasi ovu čašu koja je živ Bori. Čašu jel tako, jel li? Hade mi je viga. Nije toliki ovdje. Gde nije? Možda se čudno pogledao. Da, važi. I tako. Valjano. A šta bi uradio da sad možda uđeš u nečije tuđe telo i da nisi Lacku, samo da imaš ono nedelju dana da si normalan čovjek, da nisi javna ličnost, šta bi uradio? Da si normalan čovjek, Lacku manje. Pa ne, nego da nisi javna ličnost. Šta je beše rekla ona mala, otišla bi na koncert Taylor Swift. ne, to sam pitali vidim. Su Mili Bobby Brown, je, znaš ko je to, ono što je glumilo u Stranger Things. Da, kada je jela one u Šargarepu, bro. Da, si vidio to? Ti je debeta. Lacku mim lord. Pitali se, brate, šta bi uradila da je u drugom telu koja nije javno ličnost i kao otišla bi na koncert Taylor Swift, ono, bez da je iko drka, ali ne, kapiram, bez da je iko drka, kao da se slikaju i to, znaš, ali da sam u tuđem telu, brate, ne verujem da bi se išta razlikovalo. Ali to je meni cool kod tebe, to ti pričam pa za da, radim. Zato što meni, brate, on, ja dopisujem s njim. I, brate, nešto, bez jezda, ja mu napišem, brate, u galeriju me iznavrtali za slikanje i mi kaže, jebi ga, sin, hoći ti u galeriju. Ali to ti je, brate, naš, ja nemam problem da idem nigde. Ja izlazim normalno, šetam se ulicama. Naravno, i to, brate. Naš. Jebi ga sad, slikaj se. Pa, jebi ga, brate, on je posao, brate. Jesi teo? Ti da pijaš glumiš kriminalca, brate, to ti hapsi, to. Hapsi, jebi ga, znaš, malo, prijem. Sa kim bi, brate, napravio neki duet? Marina Visković. Kako ispucu to iz sekundi. A Elma? Znači nije udahno. Elma? Pa ne znam, što da ne, ali Marina, ono, ako bi izletala prilika, da, ali Marina bi baš, on, Marina mi je ciljan. Ono, ja mislim da ti, Tebra, možeš s tim vokalom svojim, znam da imaš vokal taj za folk. Tebi viski meni besedi. A ti, da, kad bi radio Ah Tugo, ti remix, ja mislim da bi to bok idalo. Kao Ah Gudro. Pa nemo Ah Gudro, ti si kreativniji od toga, nemoj to, Tebra. Šalim se. Ali, brate, da. Ali sad se ono fokusiram, baš gledam da mi karijera ne ode u tom smeru, da mi neko zna kao... Remix lik. Kao naš. A nisi remix lik, Buraz. Imam pozadinu, brate, gde sam ja ono, svake godine imaš po jedan moj remix. Koji ono, je pokido? Koji je bio ono, milijonski, naš. I baš ne bi volao da me neko zna kolika koji je preradio pesmu Hani, naš. Nego hoću da imam... Već, ono, već sam ja izgradio svoje prezime, ali, brate, hoću da mi ljudi... Da kad kažeš Lacku, pomisliš na ono, udara i živu vatru. A sa Despićem će da bude nešto opet? Da. Hoćemo, brate, čuli smo se pre neki dan. Teraz snimamo neki, brate, ono... Narodnjak, ali ne dvojka. Turbo. Turbo, fora. Sako je! A Kljuga, što je sa Kljugom, brate?
Ništa. Da si u nekom intervju nešto rekao, brate, da imaš neki... Pa ništa, on, to su kropovali, sa, ja sam samo rekao da ne bih radio sa njim. Da, to je... pa dobro, to je možda okay. Možda sam ja tako rekao kao s ovim ništa, ali brate... Fair u enough. Smislu, ja ne vidim pesmu gde bi ja i on, se bili i on mogli da, naš... Imao mi pesmu, zove se Praćka, ali tu smo ja, Despić i Luka. Da. Ali brate, ja ne vidim kako bi moja saradnja s njim doprinela obojci. Dobro, da, kapiram. Je fair to tom. No, dobro, fair. Ne vidim to. Buraz Despić je, brate, on pored toga što je nenormalan, on, brate, on jako dobro peva, brate. Jeste. Ne, jako, peva, jako brate. Dobro ima, peva. A, ja, stvarno, da, ima ga. Buraz, ima ne, ga. Jebo to što je naš. Nema, sprdan se ja, ali ima, brate, ima. Brate, ima, on ima uvo i, brate, ima sluh, vibrato, brate. Ima trilere. Vibrato, pa pogotovo na onom Buraz. Folku, brate. Pa da. I, brate, ja tu saradnju vidim. Samo iz tog razloga sam rekao svojim ne bi radio ništa. Ne, bitno je da blizu gađa, brate, ti možeš posle da ga crtaš, brate, ali da on brate, što je najče, ne moram. Ne moram da ga crtaš, pogađa. Brate, gađa sve, znaš, ono. To mi je bilo nešto bleve kod mene, brate, ono, izbacio je onaj Šeki, brate, ne znam znate koje to nije bitno, ne znam ga ni ja, izbacio je pesmu Mamu na salamu. Nemoj da me prozivaš jer jebaću ti mamu. A, znam. I, brate, mi se nešto sprdali i, brate, Despić kao, ma daj, ja ću da snimim to sad. I Buraz, ja upalio snimanje. Buraz, ono, jako stavim autotune, to će da pokvari sve. Čujemo se, brate, ono. Da, daš, ume, ima sluh, ima da, sluh. Da. Dobro, to je do jaja, zato što on je ono od košarkaša, brate, razumeš, i ludaka koji seče, brate, na Fići ili na jugu, čemu već, mogu brate, razredi, krov, brate, sam. Do... to radio sam. Da, brate, lik je lud. Ima neki intervju, brate, ne znam ko je to bio. Pljugica je to pričao, ne, pričao je on. Ne, ima neka riba, ne znam ko je to tačao, ali bilo nekom intervju i kaže, jo, ja kao droga mene Desvića znam kad smo išli sa voznom srednju školu. Sandra Rešić? Ne znam. Rodnina Rešić. Sandra Rešić, i ona kaže nekom drugom ko vi ne kapirate, on jeste lud, ali on je uvijek bio takav, kao ni njega slava promenila. On kaže, ja slušaj, doću po tebe kao sa kabrijom, idemo najčešće, kao kad je ovaj kupio kabrija, on došao, lik si sečenim krovu sanga i se kao visi krov nazad, jer mi se vozao kabriju, kao teo je kabrija, i kao napravio kabriju, sam udara jako. Pa da, ja kad se upoznao s njim, brate, on je lik došao, Buraz, znači, pre toga se nismo videli. Uopšte. Ja njega vidio na TikToku i ono, komentari su... Koliko si ga upoznao, otprilike? Godinu po dana. Da, znači, vidio ga na TikToku i, brate, komentari su mu neki klip, nešto, i on kao, ma, najjača fermentina, kako je to istančano uvo. Ja čuo da mu ide tenzija u kolima. Kako je istančano uvo, vamo tamo. I na TikToku se dogovarali da se nađemo. I ja ga zvao da dođe kod mene u stan i, brate, blejim sa drugarom. Buraz Despić dolazi, te bra, imaš ovako oko zgrade, imaš parkinge, on došao hammer dvojkom Burazeru, parkirao ga u ona, njivu. Pa to je ona dugačka. Da, ne znam. Parkirao ga u njivu, došao i sve. Buraz, on se onako kako se ponaša sad. On je tako uvijek ponašao. Ludi. Nije sad da ja kažem, on kad se kamere pogase, nije Buraz. Onda on je kao, ne, stvarno je lud. Da, a na primjer, znaš, ono, ne može... To ne može da se glumi, brate. Ne može. Moraš da budeš takav. Ili jesi ili nisi, to je to. Andrija, seči kako smo se upoznali s Despićem. Kako? Andrija, seči kako smo se upoznali s Despićem. Moje ljubiče stalo Bondissimo je slavio useljene gajbe. Hashtag Bondissimo. Tako je, bio sam ja tu. Ne, slušaj, ne. Zove neki lik, ja i Andrija samo vidimo, neko zove Bondissimo, ajde da ga sprdamo. I vidimo nešto, piše na D. I on se javlja, alo, bajo. Ja i Andrija kao, šta ti bre, dođi vamo da te prebijemo, nešto smo pričali. Bacio ja on... fori, usreli se, on kao, šta i mi prekidali. Ja on kao, ajde dođi vamo da te prebijemo, mi misli sad dolazi neki lik, šta znam, 1.50 m. Evo me, ulazim bre, ulaz, Dolazi Desparabato 2.00. Istetoviran. Ulazi Discord, brate, razumeš? Se jao, Discord, brate, izgrmeo. To je bilo... Discord, brate, lik je Discord. Da, Discord, brate, pa to je to, Dragomir Despić, brate. Ja i Andrija ovako. Ma nema to ni telefon, ja, brate. To je bilo useljene brate, njegove gajbi. I koliko sam skapirao, ovo je skapirao da mu je komšija i rekao mu, jao, brate, ako srećam useljenje. I mu rekao, aj, bani na, kao, bleju to useljenje. Tad su ga oni sprdali, on dolazi, uvijek neke priče, uvijek, gazi grmi, kao, bajolik, to je lik je lud. Da, ali uvijek bio gas, uvijek bilo fora. Ali no, tad je pričao, to je bilo pred 2 godine, on je tad pričao, a bajo, ja ti... E, isti, on je isti, ništa, nema da fejko. Slang, brate, on to je, razumeš, to je ulica, to je to, brate. Ja, ali, ja. Ali on to nesvesno izgovara. To je već tik, ne tik, nego uzrečica koja ne možeš ono, ko brate. Da. Neka pristojna bolest. A jesu? Ovako ispod radara. Pristojna bolest. Jesi ti radio ono Noć je vrela? Nisi to radio? Ne, to je Napoleon radio. Napoleon? A jebe u mater. Noć je vrela. Ne to.
Noć je vrela, mesec mlad, tek ti se... Ti si deseta osoba koja govori to, doslovno deseta. Mislim, znam da je Cobi radio sreda, malo. To nije, Cobi radio celo. Sve, pesku, ali, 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 znaš odakle je to flow? Moja brać se pare, moja brać, nema, samo reciklaža, brat. Šta je s tim momcima? Ali to je do jaja, brat. Brate, oni su, što se kaže, izbacili dve pesme i dipovali. A brate, oni su izbacili dve pesme, samo su rekli, brate, ja znam te momke ovako privatno, oni su... Pobedili smo, čao. A ne treba im muzika, brate. Ne, ja znam njih i bili smo i na nekim nastupima, oni su imali legit nastupe, par nastupa. Oni su jaki, ali su samo povukli u neki svoj svet. Tako to... Ne znam, samo izbacili su ono... Pritom, znaš kao, ti dođeš prva pesma, ti kao, aj, Cobi da nam radi. Znaš kao... Buda, to mora se pljune lova, zbiljava. To je naš kao... Ja sam radio bri promociju za tu pesmu, pa jedni su platili fazu TikTok, znam, ono... Znam, da je. Da, da, da. I samo su nakon dve, tri pesme fade out. Imali su oni dobar gazdu? Sa Gastozom su radili. Da, sa Gastozom su radili i onda ja mislim da je Flex nestao je. Da, Flex, da, Flex Team. Flex Team je, Flex Team, da, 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 da. Jebote. A dobri su. Ali to, noć je vreo. Šta mi je? Fire, ekipu, fire. Slavice, ne, ne zovi na Motorola. Tražimo te, bra, si lud. Ne, ne, recimo prijem. Na fiksni ne zovi me. 2, 2, 1. 9, 1. Ali uvotili smo ovde dva jazaca, brate. Znači... Kako beš ide iz one pesme koju je parkirao... Može Dimitri da pomeri BMW? Je li to real bilo ili je bio neka vaša interna sprnja? Pa jel, znate vi za onaj klip Bate Zdravkovića na svadbi, svadba ono, ceo gas ide, dvojke puno, idu. Puno, puno. Da, puno. I brate, prilazi lik, Bati, znate ko je Bate Zdravković? Ja brat od da ja Tome. Ja mislim da ja znam. On najviše zna, ja ne znam. Ja ti folk znam sve više od ovih Srba. Nebitno, on je brate pevao na nekoj svadbi i sad prišao je lik da kaže... Da, da kaže Bati Zdravković, da kaže na mikrofon da zamoli Bobana da pomeri BMW-a te i te registracije, dolazi policija. I on kao važi, važi i samo se okrenuo ka bendu i oni napravili prelaz, ide ono tu, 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 i onda Bobane, Bobane, pomeri BMW. I brate, vidiš, okreće se kamera ka, ono, ka ljudima, oni svi ovako otvaraju usta. Ne, ni da kapiraju što se dešava. Mislim da je vesma kao, znaš. Da, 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 da. I onda sam ja, brate, rekao seksiju kad su oni imali ovaj prvi njihov nastup u Beogradu, u Barutani. I ja rekao, ma, bez veze sam mu rekao, a koji bi gaz bio, zamisli, kaže Dimitrija, kao Dimitrija pomeri BMW-a. I brate, onaj, ono što je na pesmi, taj snimao nastup, to je neko random snimao stories ono za nastup i čuje se ono šta kaže seksi i ja to stavio na početak i to je postalo ono. Brate, baš jaka priča. To da, ja, brate. Baš, da, ja mislim da je stvarno real. Ja mislim da su mislili da je real. Kako misliš? Pa mislim da su mislili da si stvarno parkirao negde random u klubu i treba pomeriš kola. Kao, brate, sve kula zagradio si, aj pomeri kola, razumeš? Bile su varijacije, to, kao moli se Dimitrije pomeri BMW-a, pa onda on nastup na Friju, moli se policija da pomeri BMW-a, došao je Dimitrije, pa onda naši to. Nismo imali više, brate. A ti si zapravo pandur, nisam znao. Brate, ja zaboravim sve vreme šoko. Nama što on misli kačke, brate, a bate ono all in, razumeš, full brate, bridge. Brate, a šta mislite za ove nove reči u rečniku? O, šta brate, za... malo su mi besramlje. Ne, ovo hrvatski, ne, srpski ili vaš? Susramlje, susramlje. Susramlje je krim, da. A ovo u Hrvatskoj je utjecajnik. To je Buraz, evo, to? Ti, evo, Buraz i drugar je rekao isto, sve to što sam učitao, ti koliko ima 15-20 novih reči, kaže... Hrvatska reč. Zašto oni imaju, zašto imaju šablon bukvalnih reči koje dodaju? Da ti opišu reč koje stavljaju. Nije tebra, nego mnogo više Kenja. Oko trbušni pantalodržac. Znaš, kao susramlje. Kao, nije, da, nije te sram, nego te... Susramlje, šta? Da, nego kao zajednički sram osjetimo, nego, razumeš? Pa ne, susramlje u smislu sram te umjesto nekog, nekog drugog. To je cringe, da je. On, ja imam osjećam tvoj sram. Kao duhoklonuće. Ovo. To mogu da depresija, razumem. Da. To mogu da razumem. Mislim, to mi je okej. Okay. Kao, baš objašnjava stvar kako jeste. To inače Hrvata da se reče. Meni je to sve cool, ali kako meni Kalamarko umjesto Lignoslav? Spurža Bobo. Kako Buraz? Gospan Klještić, kako? Brate, ali ne, ali to, znaš što mi je, to, jasno mi je što to rade zbog, brate, možda starijih ljudi. Jeste, ne, vjerovatno, ja da. Ja mislim baš suprotno. Ja mislim da zapravo motivišu klinici u fazonu jebote koliko stranih reči koriste. Koliko smo mi sad u podcastu koristi blow up, ovo ono, kurac, palac. Postalo je prirodno, na telefonu vidiš sve. I strane medije su mnogo jače od naših, razumeš? Da, ali ja sam ga iskarikirao za blow up i to, ali ja inače ne, trudim ti kažem, se da... Ne, ti, ne ti, ali govorim klinci, brate, neko ko je igrao Fortnite kad se rodio, pa baca ga, ono, razumeš, skače, da. Njemu je to, razumeš, on ga dance uz Fortnite, njemu je to priča, njemu je to... Dobro, ja sam neironično bacio, brate, ono, ja imam stalno te, ono, anglicizme, brate.
Ali pa to da. Je cool, mislim, to je fora, ali opet da bi bio cool, na neki način to radi. Primer, Azijeti, to uvijek ceo krug pun. Primer, sve ribe u Aziji i silikove u Aziji se gasiraju to da priču malo engleski, da ubacuju anglicizme, ali opet u Americi sve ribe imaju zategnuto oči na gore da budu upeglane ko azijetski. Ne, to ti napraviš pun krug, razumeš? Znaš, ko šta više voli, ono što ti nema, što ti je veći gas. Brate, kolega, ja se trudim baš. Kolega, kažite mu da ne sere veš. Znaš šta mene zanima, iskreno? Jebaću te. E, samo sekund, došli smo novog, da ste to verimo, vaje s novom tetovažom. Ajde, ajde, važi, važi. Lacko je biznis, a usro sam. Hapši ga brzo. Znaš šta mene zanima, iskreno? Lacko je Lacko, tekstovi ovo ono. Da li si imao moment bina ili posle u hotelu emotivan Lacko? Da si zaplako, da li si bio ponosan, srećan na sebe... Ovo što si uradio, da li si imao emotivan moment, brate, jebote, evo ga napokon, znaš, kao ovo sve za što sam radio da, svo vreme. Jer kao, imam svaki put kad izađem. Jel si im, znaš na šta mislim, otprilike? Ja sam zahvalan svaki put, kao, znaš, nikad mi nije, ja se možda žalim na dužinu putovanja do mesta gde nastupam, ali opet, brate, šta sam uradio? Aha. Ali opet, ništa mi ne padne teško, jer ja, ono, ko što sam rekao, volim da sam u centru pažnje, do jaja ti je kad znaš da... je publika koja je ispred tebe došla zbog tebe, znaš. I, brate, to mi je do jaja. Ali sam imao, brate, na Music Week u prvom, prošle godine. Koliko brate, si tad izgasirao? Baš si bio u gasu, brate. Crni Cerak, tad, headliner. Tad, brate, izlazimo ovako na binu, imali ono, bina je bila takva da možda izađeš, ono, ko pista. Te, tad je vas bilo 50, svi fantomke. Ja sam imao tad neki komplet i ja mislim da su... Nas su ostavili, ali sve su ljude terali, ja sam samo imao ovako i ne znam ko je bio fazonu. A ovo je Scerak. Ja blem ovako, važi, važi. Ja ne... Brate, meni je to bilo ono, naš... Nisam ni imao tremu čak, nego, brate, izašao sam na binu i kao, do jaja, to je to. To ovo je, ovo što ovo sam tražio, brate. Bilo, i ono, i da ne bude 50.000 ljudi, da bude 150.000. Ja bi bio srećen sa toliko, razumeš? Znači, ono... To, brate, to sam želeo i to, ali tad, brate, ima snimak nastupa na YouTube-u, posle svake pesme, ja izađem, naš ono krene, lupam Sangrija, vidim peva, ono, kurac, Beograd. Ono, svi urlaju, tu peva Beograd, buraz, ja se okrenuo, moram se pričati ovako i to. I imao sam, brate, drugi moment. Kad ja sam mislio da se znoješ, ja sam bio na tom nastavu. Ali meni je to, meni je... Prišaš čela, upadam u oči, buraz. Ali meni je to čar što i lupam i ti, i Biba, i Sexy, Armani, i Bandra. Svi ste vi rough guys. Svi smo mi kao u karakteru, si kakav moraš da budeš. Ali kladim se i da oni su, brate, naš, kao off karakter. Moraju da budu oni. Pa ne znam, brate, to. Nikad nisam vidio taj moment kod sebe, kod nekog drugog. Da. Jer, brate, ja sam inače u globalu mnogo emotivan, znaš, ono, i brate... Pa folk. I, brate, nastupali smo u Banja Luci na nekom festivalu i sad imaš binu. Ista takva bina, isto ko pista i isto, ono, publika puno, neki fudbalski teren. I, brate, sasvim slučajno su moji roditelji tad bili kod nekih prijatelja u Banja Luci i ja sad, ono... Uveo moje sa njihovim prijateljima, uveo ih iza u VIP i ja sam sad njih uveo tu sa mnom, vamo tamo išao nastup i posle tek ja, posle kad su mi oni ispričali kako iz njihovog ugla to izgleda, mama priča, ne znam kome je pričala, kaže, došao po nas, uveo nas u VIP deo, kao, vamo tamo, naš, tebro, koliko, plakanje kada koliko njihovim očima to izgleda, brate, kao, naš, tebi sve pa nije, to normalno tebro, sad, to mi se to, evo, vamo, to je čist ponos, znaš, kao, završio si sve što treba da završiš. Ma da, pa ko Čuka sam se razplakao. Pokazuje mi Čuk po razeru. Pokazuje mi što sam, ne znam, neku sliku, Keva slikala mikrofon što sam ih kupio, pokazuje sliku kola, rekao, brate, nemoj, molim te, znači, nemoj, što se ovate. A brate, Sangrija, sad kad si spomenuo Sangriju, brate, Sangrija je na, ono, najkonzumiranije piće u studu, realno, brate. Sangrija, buraz, studentski park, brate. Dakle, brate, ovo što je Sangrija, što Sangrija? Brate, taj tekst je napisao Rajm, vjerovo ti meni ili ne. Stvarno? Da, Rajm je snimio neki demo preko nekog skroz drugog bita i meni bilo, zavede kao magija, ona radi me na mafiji. Ali on je otpeo nekako, kako ti objasnim, on je otpeo baš, zavede kao magija, ona radi me na mafiji. I meni se svidjelo to, ja rekao, brate, konfiskovo sam ti ovaj refren, to je to. I on kao, svako sam ga planirao za tebe i ništa, brate, ja snimio taj refren. I pušta Diziju, brate, demo i on kao Maja mora upadne na ovo i Dizi upo, brate, i pa priča je isto, priča je, brate, da je, da, kad je snimio verz za Sangriju, crklo mu napajanje za komp. Čim je završio verz snimio. A čekaj, a gde je Rajm, brate, što on radi? Ja ne znam, brate, nisi se čuo dugo s njim. Ali on radi, mislim, ono, ta trepera ne znam, nekako samo nestala, brate.
Pa ne znam, brate, šta se dešava s njim. Nismo se čuli baš, baš dugo. Šta je sa, izvim što te prekidam, šta je se dešava isto sa ovima i de gas, ovaj bre, kako se zove bre? Zram jebote, a? Da, i on, brate, i ovaj bre, jebote, fuck, zabao sam. Britney. Britney, brate, gde su oni, brate? Britney Bridu je zabranjeno, brate, da snima muziku. Stvar? Što? Ma nema, neko, ne, brate, iz njihove te ekipe, brate, neke like, drugarovi devojci, nešto, nešto se mlatio na nastupu, brate, i ono, no, naš, im govorili da prestane i, brate, on se pravi pametan i dobili su, brate, ban. Dobili su banda od muzike. Uhapsio si. Ma da, palo je. Hapšenje, lagano. I znaš, to je meni jako cool što, a tu ljudima pričam, kad se, mislim, mnogo je čudno da kažem za tebe da se probio i moment kad se tačno probio, pošto je to jako čudno. Jer u to, ja uvijek vraćam tu fam eru, jer je to moment gde zapravo si ti bio neko ko su svi znali u tom nekom krugu i kad se pojaviš već su znali. Već je bilo Lacko, već se znalo, nemoj skida majicu, sve to znali, sve se znalo. Tako da kad si ti transitionovao, kad si prešao u te neki malo više mainstream moment, nije ništa čudno bilo. Da si već navikao na ceo taj talas i na ceo taj pokret. Da, nikome nije čudno što sam ja postao popularan. Kao... Meni uopšte nije bilo čudno. Samo meni moment ono bilo, bio sam u fazonu, brate Lacko, ne znam s kim sam to pričao. Mislim da su bili s Mengi Rade, bio mi Rade u salonu, malo smo pričali, ja mislim da to bilo brijebeš mi sve, možda 2019. Kažem, brate, Lacko ima baš gas, ima dobru priču i ja mislim da si ti, po mom mišljenju, ja ne znam kako bi ljudi definisali turbo folk, ali to što radiš, na primjer, ti, što si po meni tvorac toga, zajedno sad što Despić vata taj talas, ti si mi neki tvorac moj glavi i to kako ja formatiram turbo folk. Mm-hmm. Ti si to gazio, nešto što je moderno, a opet daje taj balkanizam i tvrdo i mafija i sve u isto jedno vreme. To ti je uticaj moje mame. Pa to, ja to znam. I bato mi je bilo jako cool i bio sam u fazonu, jebote, jel moguće da će lik da ostane na ovom nivou to nekog undergrounda, kad kao jebote, kako ljudi ne kapiraju da je ovo to. Uh-huh. Jednom momentu samo vidim bam, bam, bam i rekao, Lacko, vrate, svaka čast. I to sam ti jednom negde random spomenuo kad smo bili, ali toliko se puta srećemo na tim nekim nastupima i žurkama, više ono, nemoš da povataš, a mi je toliko drago da si isplivo iz toga, jer mnogo je teško kad si u undergroundu, osjećaš se sigurno. Možeš svoju ekipu, tu si na nekom vrhuncu, kao kako sledeći korak, mnogo te ekipe nije tu uspelo, znaš o kome pričam, mnogo ekipa nije tu uspelo kao što su oni. A ti si nekako probio tu barijeru, ali kao da si uvijek bio stvoren za to. Samo se čekao pravi trenutak da izbiješ na površinu i ljudi su to skapirali i konačno, možda čak i pojavom TikToka kroz koronu i sve to se probilo i mnogo mi je drago da si sad tu da jesi, jel tu i treba da budeš, brate. Ja sam za koronu snimio prvi album svoj, on je Idealan gas. I brate, taj album, veruj mi da sad, ne znam, možda je glupo što govorim, možda imam bolan kurac, brate, taj album sad više zarađuje nego kad izašao. Naš, ono... Odigo se gasa, to je postao mainstream. Naš, ali to mi je nekako, ja uvijek smatram svoju staru muziku. Nije glupo, brate, što je to glupo, brate, to je do ja. Ne, pa da ne ispadne sad nešto. Šta ispadne, Bure Zoro? Ti se baviš muzikom toliko dugo, brate, ljudi to ne kapiraju. Ne znam, nekako ja svoju staru muziku, kad izbacim pesmu, ja je sklonim sa strane. I onda je više, ono... Ne gledaš. Ja slušam svoje pesme, brsto mi je do ja, ali nekako više... Ona je izbačena i meni je to u mojoj glavi kraj te pesme. Završio si, izbacio da, i ideš dalje. I onda, Bura, znaš, kad vidiš listu i to sve, znaš, ono, vidiš da neko sluša i to staro, brate, to je jako dobar album. Jer ja sam za taj album sam se ja iscimo, ja sam ga uradio celog, znači sve matrice, tekstove, ono, nisam ja pisao, ono, Rajm je pisao Sangriju, ne znam, neke refrene nisam ni ja pisao, znaš, ono, nešto sam imao stare, neke demoje. I, brate, ono, sam sam ga uradio od nule. Sad ne bih uradio album. Sad, konkretno. Ne bih radio album. Zato što svi rade album, ja? Jer ne bih imao živaca, prvo to, a drugo, ne bih sad imao živaca da ja opet, niti vremena, da ja sednem i da radim od nule nešto, naš. I, jer, brate, album bi možda izbacio sledeće ili one tamo godine, jer, brate, smatram da još nema potrebe za tim. Pa ja mislim da velike zvezde izbacu tako na 3-4 godine, brate, ono... A čudan je format albuma, složit ćeš se. Nekako taj koncept albuma se malo i... A svi do kako negde... je počela godina sa albumima, brate, odmah svi, brate, iz estrade. Mora po album, ali svako. To mi je glupo, kao, mislim, nekad je album imao veću težinu, baš sam sad pričao o tome i CD i sve to. Danas sad album ili više pesama ili ne, to malo nekako gubi ja, neku pointu. Znaš zašto je dobar album? Dobre strane albuma je što ti sad, evo, naprimjer, izbacuješ singlove, izbaciš jednu pesmu i, brate, desi se da se ljudima ne sviđa.
ne pokupe to. Ali kad izbaciš album, imaš to ti je ono, sve preko, sve preko pet pesama ti je album. I brate, ti imaš 10 pesama od tih 10, bar jedna. Da ga jebe, mora jedna da se svidi mora, i da prođe, znaš. To je jedina dobra strana. I povuče albuma. Ostale pesme, da ljudi barem uđu ili preslušaju više. Dobro, dobro će neke. Povuče, jedna je prošla. Jedna je prošla. Ali pazi, zamisli stari vek, ako je jedna pesma dobra od 12, kupit će se CD, jebeš sve. E, pa da, CD je 4 e, marke, to. DJ Krmak, Burazer. On je najviše zaradio, DJ Krmak. Top 2. Gora Žiža, da. Burazer, ako nije uzao, ne znam nijako, milioner, naš, ti si pre morao da uđeš u prodavnicu šta god, videoteku, gde god, da kupiš CD koje je, ne znam, 3-4 marke. Aha. I zamisli, ono, milion ljudi kupi CD, to je 4 miliona maraka. A makar se dopala sam jedna pesma. Ali što je update-o, znači ne kune, nego marke pre... Pa ne, kune ne postoje, šta je to? A danas kao... Milion ljudi streamovalo, a, 3.700 evra, ako je poslušalo milion u Austriji, onda je 3.900, dobar sam. Da. Pre sve CD-i znaš ko je šta i... O da, ovde ti ceo onaj, kako se to kaže, kontingent CD-ova, brate, ovde znaš. Ali pre ti je svaka pesma bila jednako slušana, jer je kupio ceo album i on će da posluša s tim CD-om. On će da uđe na stream, posluša ove dvije, boli ga uvo, ide na sledećeg, znaš. Da. Ali to je isto malo problem s albumom. Ne znam da se to vama dešava, možda sam ja samo retardiran. Kad neko izbaci album, hoću poslušam što pre sve te pesme. Onda neke ne doživiš do kraja koliko treba i kažeš, a, brate, sranje, i da prođe malo vreme, opučuješ 2-3 puta tu pesmu i na kraju ti se dopadne. Zato je jako bitno da imaš neku pesmu koja, ako je hit, pogodiš jednu, vi će preslušati ostale više puta i možda im se te više dopadnu. Znaš, nađeš publiku za sve te ostale pesme. Nije to tako lako. Meni je mnogo bitno, brate, kako, na primjer, dešavalo mi se da je do osobe možda. Neka, ja poslušam neku novu pesmu koja je izašla. I nešto ono, nije da mi ne uđe uvo prvi put, ali nekako ono, znaš, preslušam i pređem preko nje. I Bora nađem se s drugarom jednim i on mi kaže, slušaj, ovdje kako ga je zavrno. Pa mi i onda kad mi tako neko objasni, kad mi definiše pesmu, onda ja svaki put kad slušam onako obratim pažnju na taj deo. I dosta je bitno kako ti kao izvođaš prodaš pesmu. Tako. Zato je meni prošao album kao takav ovaj, idealan gas, zato što ja, brate, ja taj album nisam radio kao, nisam razmišljao, e, sad ću da izbacim ovaj album, zaradiću pare. Nego, brate, ja svaku pesmu radio, evo to mi mama priča dok sam živeo tamo, kaže ne mogu više da smislim, prolazim pored sobe, čujem, vraća 10 puta i onda kad ih pustim gotovu pesmu, onda kao je dobra pesma, znaš. I onda, ovaj, bitno je kako ti prodaš, to je ono kad neko kaže prodao se. Naravno se prodao, to mi je bio i cilj, jebote, uradio sam muziku koja se meni sviđa i ljudima u masu. I prodao sam moj fazon nekom drugom, znaš. Okay. To mi je to. Znaš koliko je to i dobro i lepo, brate, da si ti iz porodice koja to razume zapravo. Znaš koliko ima ljudi tvojih godina koji dan danas to verovatno pokušavaju i treba im ta pomoć možda iz porodice, a nema šanse da je dobiju. Znaš, tvoja mama recimo razume te stvari neke. Da, ja sam imao ovaj podršku od nje i ona mi je kupila prvu opremu koju dan danas koristim, vero ili ne. Ovaj mikrofon taj, i mikrofon taj ima već 10 godina, onaj koji mi ona kupila, na njemu je snimljen album. Sve pesme koje sad čujete su snimljene na tom mikrofonu i većinski na toj opremi, ali mikrofon je uvek ostao tu. I onda sam ja ono, gledao neki način, kako, ono, ne kako da ih se odužim, znam ja kako da ih se odužim, ali nešto što njoj treba... A to je neprocenjivo, to je priceless, to je rekao. Da, to ti kažem. A to je ta ljubav, recimo, ima 100 artista koji bleji za toga, čak nemaju ni za to. A niti imaju podršku za to. To je minimum minimuma, ali nažalost... Ne bih rekao da je minimum, brate. Ma brate, ne, jeste. Ne, znaš, imaš, ne znam mnogo klinaca koji ima pun, roditelji imaju pun kura Slovenije, koji će obavim muzikom i roditelji ih gađaju parama. Ali, brate, nemaš ti taj... A to nije osjećaj. Nemaš taj drive što ti neko kaže. Ne može, brate, gađaju ga parama, ali džabe kogod para i sport i platiš producenta. Ako ti nemaš svoj feel, ako ne začiniš svojom nekom forom, svojom emocijom, s nečim svojim začinom, to nema. On je živi dokaz da, brate, pesma sa coverom, brate, ono, slikom koju ste izetovali s prnjem, brate. Dobro, nisu, znaš, nije to sad... Neko drugi da je snimio taj album... Ne bi to bilo to. Naš. A ja, ne, kao pravo si, kako ga probaš? Moji imali... Nismo mi bili uboga sirotinja. Ali moji, iskreno, nisu imali novaca da se... Mi smo živeli solidno. Ali nisu imali novaca... I oni su meni iškolovali. Išao sam u srednju na fakultet. Ali, brate, nikad se nisam osjećao da mi fali nešto. Sve su mi pružili, ali su mi objasnili. Naš, ja sam, ono... Razmažen sam jedinacom i to, ali mi je do neke granice objašnjeno da razumem da nešto ne može. Naravno. Da, i naravno. Onda kad sam dobio to nešto prvo, ja sam to mnogo više cenio. Naš. Naravno. I onda ja gledam sad da vratim, da se odužim. Imaju neke osobe koje nisu više tu, ali bih voleo da jesu da mogu i njima se odužim. Da.
I mnogo mi je žao zbog toga. I onda gledam ove osobe koje su tu da njima vratimo ono što zaslužuju. Bro. Bravo. Respekt. Respekt, bravo. Ajmo aplauz, jer ovo je bilo tako dobro, brate. Ovo je bilo tako dobro, bravo, Dimitrije. Respekt. Rekao si mi da... da čekaj, ajde živi u tu ime, pre nego što skreneš. Ajde, živi. Da smo živi, zdravi, ko što nema, nek si ne bavi, kažu. Ovo ovdje nema rakije. Što rakije, evo ti svaku je noć veštica. Što bi rekao Miroljo, znaš kao popiješ rakiju, pečete, grmi i ti kao uuu, dobra, kaže, šta dobro me boli, jebo mater u pičku, šta dobro, peče, pali gori. A, tako moraš, dobra. E, koliko si hitova napravio Trezan, koliko pod utjecajem nečega, šta god? Sljedeće pitanje, brate, idemo. Nije ni do toga da li sam pio nešto ili nisam, jer ja, brate, jer sam ja... Si duša, jesi duša, ovaj... jebo mater. Imam, brate, ono, sad to poremeće šta je kurac, ja imam, brate, neke nalete, inspiraciju u toku dana. Znaš, ono, probudim se nekad, ne radi mi se ništa, ali buraz odem, izađem, odem da jedem i odjednom ovako, bum, sad ću da se vratim gajbi, sad kad budem uvjeti, ja slažem kockice tamo, a ja, i onda sednem i radim. I onda me prođe taj osjećaj, pa mi sutra opet nadođe, pa sljedeći put ne dođe, narednih 7 dana, pa opet mi odjednom dune, slušam pesmu, ovo mogo bi ovaj da uradim, tako, i onda sednem i radim, znaš. Ali mi se promeni skroz, kako se kaže... Znao sam, majec... Umostan. Da, to sam, znao sam! Znao sam, mi treba to, znao sam da ćeš to kažeš, jebeno. Promeni mi se to, brate. Naprimjer, iako mi nije ni do čega, ja sjednem na komp bez veze i upalim neki stari projekat i preslušam to i onda mi se odjednom javlja to, znaš. Uglavnom je do toga šta radim u tom momentu. Isto kao kad idem na nastupe, ja ono, dođem na nastup, ono umoran od puta, istuširam se, nije ne nastupam, mislim, iskreno nekad. Ja znam da imam blok od sat vremena, ali ja kad se popnem na binu, druga vidiš čovjek, publika, svi ono, naš, da, svi skandiraju, uđeš, to ti to. I meni se odjednom promeni i kad prođe ceo blok od sat vremena, meni se, znaš, nastupam i se još da neće ostati, normalno. Ali bi napravio nekad pesmu sa debelim sremcem? Da. Kaka bi to pesma bila, čeva, brate? Čeva, kajma, kajma. Brate, dobar je sremac, a brate, dosta ljudi me pitalo koji... dosta ljudi me pitalo koji su vidjeli da sam gostovao kod njega, pitalo kao kakav je on uživo. Isti, brate. Isti, brate. Isti se on kako se ponaša, tako se... Samo veći alkoholičar uživo. Kad osjetiš, brate, skoliko je alkoholičar, brate? Ti imali su problem s debelim sremcem? Brate, čekaj. Za malo. I on kaže, kao može sve i... A to je Da. Slušaj, i on kao, dajte neko pivo i mi mu donesemo Heineken i on uzme i ovako, gle. Znači, nešto smo pričali u sred, ja mu dam, to jest mislim, Mihael dao mu, ja se okrenem i kažem, ja da, i okrenem se, nema. Razno, pa da, i on kaže, brate, 100 kapi za oči, još, mi kao, jebate, ovo ide toliko brzo. Znači, brate, nije gajba dovoljno, i on kaže, niste se vi dobro pripremali, braće, za podcast. Mi kao, gle, batamo se za glavu, koliko može čovjek. Uletiš u studiju ili s drugarima, šta god, uradiš pesmu pijan predveče i ujutro poslušaš i u fazonu tebra. Šta smo mi uradili? Koji je ovo kurac? Nikad se nije desilo, jer brate, ako popijem, jedino što mi se promijeni što me mrzi da sedim i da radim. Samo bih stao i snimao, znaš. Ali brate, nikad mi se to nije desilo, jer ono i pijan i trezan napraviš isto jebi ga šta kurac. Reci mi, rekao si mi da si izvršio srednju pa fakultet i si se, kao, se bavio nekim muzičkim obrazovanjem. Misliš, šta si završio? Ja sam išao sam, brate, evo ti sad, fun fact. Jel si izmislili za fun fact? Nisu. Zemljiva činjenica. Zemljiva činjenica. Brate, ja sam išao u nižu muzičku za gitaru. Svarno? Da, i završio sam 3 razreda i onda sam ono, odustao nešto. Solfeđo, brate, jebeš solfeđo, ne, brate. Ne, nego tad sam, volio sam ja da idem u muzičku, nego sam ja nešto tad bio nemiran u to vreme i onda mi je bilo zabranjeno, znaš, rekli su mi nema ti to, ti nema muzičke do tad i tad. I onda sam ja, brate, posle mi prošla volja da idem, ali znaš ko je završio nižu muzičku? Bandra. Bandra završio nižu muzičku za gitaru, da. Za gitaru? Ja sam mislio za klavir, brate. Ko je njegov trip? Što neće da se eksponira toliko? A brate, neće. To je neće, to. On ti je klasičan primjer lika koji snima muziku jer se njemu snima muzika. Da. Me to baš gas. I on, brate, on hoće da izbacuje pesme i hoće da se cima za muziku, hoće da snima spotove. On deli isto sve jednako, je li tako? Ali on neće, brate, jednostavno da se eksponira jer njega smara da se slika. Ne, nego kapiram da lupam Sexier, Manity, Biba, uzimate neke procente jer ipak imate sponzor, Instagram, pratioce.
on Burazer zaključa profil ko vas jebe sve, ja ću samo od nastupe i... A možda ga flipne ko Kanye Westu i Kanye West bi bio, brate... Oni ti kao ekipa, oni dele sve jednako. Nema to mi je rade priča, to je meni toki respekt. Nema tu svađe, nema sujete naši, to. Meni baš respekt. A najmlađi je Armani, je li tako? Da. Koji on godište? Armani 2003, Bandra 2002 i B-Boy Sexy su 97. Da. Brate, Armani je bacio dobar freestyle, brate, iskreno. Armani. Za Navam? Ispod nule. Da, ispod nule. Pokido. Da, je. Ste radili vi išta tamo? Nisam ja išao, brate, tamo. Išli su Biba i Seksi na onaj podcast, a na vidio si njih trojica su išli na... Da, da. Ali mi je jako što, brate, Seksi u fazonu, ono... Ma prvo ne znam da freestyle, mi samo je napisao tekst da, i boli ga kurec. Realno. Dobro, really. To je win-win, brate, šta, iskren si, brate, nema ono tu sramotu. Ja sam čuo da si, kako se zove, teo da upišeš FDU pa da nisi uspeo, je li to tačno? Da. Da, 2016. brate, 2016. kad sam završio srednju školu, hteo sam da upišem nešto vezano za muziku. I sad bilo je na FDU dizajn zvuka. I ja rekao, ajde, to ću i, brate, zveknem prijemni. Ali sam ja sa toliko samopouzdanja išao na to dizajn zvuka. I sad imaš da spremiš neki program za prijemni, imaš da pripremiš nešto i imaš između ostalog da napraviš neki audio file, da ga napraviš da oni kad slušaju, ne pesmu, nego da napraviš... Evo, zamisli sad da vidiš neku scenu iz filma od 2 minuta. Da, da, ti si inženjer. Inženjer zvuka. Da ne vidiš sliku. Nego moraš zvuk da ispričaš priču, da se čuje sve. Naprimjer, otvaranje, zatvaranje vrata. Znam, sedanje to je smor, brate. Ja sam to napravio. Ja to imam gotovo. Gajbi i narežeš to na CD. Doneseš to i imaš 4 dela prijemnog. Imaš opštu kulturu. Tu sam zveknuo odmah. Znači, nisam trebno zveknuo sa opštu kulturu. Jer je bilo pitanje... za Đokovića nešto, kad je pobedio na ne znam čemu, nemam pojma. To je opšta kultura. O, brate, bivolo. Jedan kroz jedan bivolo. Reket. Udaro je reket. To ti to. Dobro. I jesi upisao na kraju? Nisam. Zvekno sam na opštoj kulturi. I onda sam, brate, pošto ja krenuo ranije u školu, generalno, pauzirao sam godinu, malo sam odmorio i onda sam upisao, brate, ITS na Comtrade-u. I evo, kolega je išao, brate. Ostala su nam isto 4 ispita za kraj. I, brate, najbolji učenik prve dve nedelje bio on, znaš. Buras, čekaj. A znaš, brate, bila je neka ekipa, brate, tebi sad to ne bi bilo zanimljivo, ali taj krug ljudi koji je bio sa mnom je najneverovatniji spoj ljudi koji su bili tu. Znači, ono, jedan drugar sa kojim sam kasnije snimao muziku i se ispostavilo da je bio sa mnom na faksu, Jana Dačović, Andrija Jo. Jebote, Burazer, ono, i Breskica, jebe. Buraz. Polako, čekaj, polako. I Breskica. Polako. Ne, pa čuo sam da su oni svi išli zajedno. Dobro, ti sliš s Andrijom Jo, opušteno, brate. Ti krenuo na fakultet. Dobro, muđa je s njim, ajde, lagano, ja ajde. Ja sam 2017. krenuo, jeste ja. Pa da, pa i oni išu za mnom. Oni išu, ajde. Eto ti, to ti to. Ne vidim da vam išta fali, braće, ovo svi ovde, svi svoji ostvareni, svako u svoji priči. To ti to. Pazi, mi smo krenuli 2017. na taj fakultet, brate. Koliko tebi ostao, jedan ispit? Jedan ispit i diplomski, meni 4 ispita. Samo jedan, blago vama. Samo 4, blago vama. Da. Koliko tebi, 4 isto? 5, eto, da. To. Web, pretpostavljam. Pa, oba weba, napred. Oba weba. Kakav web, Bure, što ste vi Spider-Mani, kakav web, Bure. Ne, web dizajn, imaš web dizajn i napredni web dizajn. Ono, kodovi, HTML, CSS. Dobro, ti imaš pesmu sa Bebijem, voli ti kurac. Nemo, udri ga, Marjane, ne možemo, udri ga, Marjane. Stigni ga, udri, zavrni, Marjane. Ajde, malo smo se smijali, ajde sad da radim. Ne radila, vete. Ne bi radila maturalice. Gde su maske, kolega, pita ih, ono... Gde su balaklave, jevi ga. Pišemo kazne ovdje za parking. Jesi imao neke frke, nemoj brate? Nemoj kazne, molim, znači, ne pomini kazne. To sve treba te pitati. Koliko si dužan za kazne za parking? Platio sam kaznu za parking u Vrnjačkoj banji 1000 dinara. Nikad. A čekaj! U Vrnjačkoj banji, Bojas. Jesu nekad...
Pozdrav za ekipu, oni su ti iz Vrnjačke Banje. Oni su ti iz Vrnjačke Banje. Jebi mi mater. Samo se završi, ovo ja se kamera. A parkirao se fazom pored Vrapca tamo u centru Bure. Je se nekad kazna ispostavila da je bila dobra pesma na kraju? Da si uzaparao toga? Kako misliš kazna? Ne. Eto što je lik pitao sad, Michael, popio si previše, pa Buras polako. Rekao si kazna. Kao dobio sam kaznu za parking. Na srpskom, na srpskom, molim vas. Na srpskom pitajte. A dobro, jebe vam mater, ono koje da vam kurac kažem. Ne razumijem, ne pričam ti ja hrvatsko. Daj Buras, koji ti je kurac? Aj se s Čile, ono. Ne brije, našo brije, ne. Daj brije, ono. Kaj briješ ti koji kurac? Ne, si ikad imao neku situaciju da se iznervira nešto što si treba da platiš i iz tog si napravio pesmu? Pa ne. Mislim, mržnja prema organima reda je prisutna svakako. Ne. Imam 3-1-2. Brat, si imao nekad problema s organima reda? Jes. Si napravio neko sranje baš da si bio u fazonu, au, najebao sam i onda si imao frke s Murijem i to? Pa imao sam, brate, i privođen sam i osuđivan, šta sad je bio, ko da nismo svi. Pa ja sam privođen. Ja sam sad. Nisam ja privođen zapravo. Leto. Mislim, to nije kao pohvalna stvar, samo se desi glupost i nađeš se u pogrešno vreme, pogrešno mesto. Bute. Nađeš se osuživan za svašta. Nije, nađeš se u pravo vreme, na pravo mesto i onda te uvati. Nije, pa jebi ga, pravio sam stranja, brate, bio sam, šta sad da radim? Dobro, sad si prešao dobru stranu, sad si ja kap. Bio sam ja, brate, uvijek na dobroj strani. Counter terrorist, jebi ga. Counter terrorist win, znaš ovo. Tu, ali ta Vrnjačka Banja 1000 dinara. Znači, nije do 1000 dinara. Nego što je Vrnjačka Banja. Nego što je takav čovek. Nego što je takav Gagi. Čovek da mi zakači na onakvo vozilo motorno, da mi zakači kaznu od 1000 dinara. Pa piši bar 10, majku ti jebem. Jel ti znaš kod da je... Pa da, to ti to. To je više bila provokacija. Ali si bio nekad u momentu u fazonu... Mislim, verovatno nisi, ali ajde te pitan kao, znate vi ko sam ja kao? Ne. Ne, a? Pa to kad bi rekao... Znaš što je bilo? Znate vi ko sam ja? To ti to, malo. Znamo, odleži malo, objasni nam sutra ujutru. Ajde, leći. Ja dolazim. Brate, to je moj drugar. Ajde, na trežnjenje, 24 sata, pa ja. Si bio nekad na trežnjenju? Nisam. E, bi mogao da budeš pandur? Ne. Što? Pa iz poštovanja prema sebi. Uf. O, šta ovo znači, moram? Ispucao je jako. Nije, pa ne, nego ne znam, brate, on, mislim, što bi bio policajac? Pa realno. A kad bi ti neko bio u familiji, ono, u Muri, jel bi imao drugačiju percepciju prema njima? Pa ne bi. Šta, radi svoj posao. Ja bi sprdo... Samo ja lično nemam razloga da radim kao policajac. Dobro, to svakako, brate. Ali joj, onda i da mi neko iz familiji policajac, šta moram? Policajac, to ti to, ja sam pevač, brate, to ti to. Pa realno. A brate, to nema nigde, brate, u drugoj državi, ono, da te zaustavljaju kao da te proveravaju. Ti te kad napraviš prekršaj preko, ta te zaustave. A ovde te zaustavljaju, ti nađu prekršaj. Znaš, nema nikakvog smisla. Ako voziš sve uredno ovo, ono, jebi ga, nemaš, brate, ono, prvu pomoć, jebi ga. Što mi sad kopaš, razumeš, po gepeku, brate, nemam prvu pomoć. Ima zadrčnih policajaca kad te zaustave, a ti si sve ispoštovo, suzač nije vezan i onda on tako da, dan da. I onda hoće te drka. Nisi vezan. A to nema preko, brate, naprimjer tu u Americi ti tek... Ma gde nema preko? Preko još gore, te, bra. Brate, ja znam ovi što voze, brate, ti tek kad napraviš... U Americi, brate, Amerikanac uzme, popije, brate, popije lin, ono, izdrogira se, najede se ksanaksim, ono, napije se, buraz mrdme i ono, vozi. Ovako kola, gde ti dobiješ da, neki skolačeva da vozi? Šta kao ne bi mi rekao bi, ovaj momak sigurno nije uzimo ništa, nek vozi. Samo ali te kako ga vidiš da on, brate, krivuda po putu, ali ako on vozi to pravo, buraz. Ali ti, ako ali nas startuju zaustave, u prazno, i ako ništa nisi startuju, krivi, brate, stani kao, znaš. Pa ima rutinska kontrola, brate. Ali to ti to, ali oni stanu i hvataju, brate, imaju ono dane, ako je petak uveče. Pun grad policije, to čekaju mora samo kvota. Ko se vraća iz izlaska da je pio i da vozi. Ali imaš one Viber grupe, znaš ono, kao, gledaš, brate, kao, nemaš. Patrola. Nema. Mi se šalimo. To je prank, to je šala. Kako si sa freestyle-ovima? Nemam pojma freestyle-a. Ali, ajde, promo, smislimo nešto sad na bumač. Šta da smisli? Ajde, stavi sluške. Ne znam, neću se blamirati, stvarno mi je to, brate. I sećemo. Stvarno mi je susramo. Nemoj to, ako nećemo. Neću. Ne, sad ćemo i sjeća, ajde probamo zajedno se zjebamo. Ne, okej, ali ne, neću, zato što meni je neprijetno da ja pokušavam nešto što ne znam. Baš lagano sam. Tako da, ne bih. Tako da... Tepih. Oće, čuješ, samo čuješ bit? Ajde. Čuj bit, evo ti ga na sluške. Može, ali šalji poslije. Evo ti ih tep. Gde? Tu, e, bravo. To je samo da nam se producent iskurčuje ovdje sad. Nije tvoj bit? Nego? Aziz. Nisi vajda našo. Sičko dobre, bange meš pula. Ne
Fajto, brate, meni je ovo kupljeno. Kupljeno? Fajto, ti seci, brate, struži tu šta imaš meni. Ja bih napravio neka pesma sa, brate, Beverly. Mi smo pričali kad je bio kod nas, bio u zonu. Taj mix bi bio jako dobar. Sa Beverly Hillsom? Beverly Hillsom, da. Snimio je, brate. Nego on se nešto, kad su ga pitali na live streamu gdje sam ja bio, pitali su ga kad će saradnja s Beverlyem i on ovako pročito kaže... Strane izbjene, da, to, ne? I onda je beskotio... Pičko jedna, mala, smrljiva, debela, šta sad gledaš? Vidi ga što nosi kačket. Koliko ti je... Možda se ja porazno shvatio. Kačket dobro, mafija. Da, pročito si na live-u sa Ranz Beverly, dobro. Sa Vackom ili Beverly? Čekaj, ja sam Beverly, bata, s kim se vajte? Ne, nego pitali su pitanja za mene i tebe. Dobro. I možda, okej, okay, možda sam ja pogrešio, saradnja s Vackom. Saradnja s Vackom, dobro. Kako se kurči sad kao, vadi van konteksta. Rekao si dobro, to. Informacija s neke videoje, to je to. Ustav se, ustav se, stres je s tom. Pravimo, pravimo odbiljno sranje, moramo. Napravit ćemo, bit će stigni ga Marina, brat. Stigni ga. Al tebi, al tebi, brate, više ili manje od 200 eura dana? Brate, zavisi. Zavisi, brate, ako jedem napolju, ako ne pravim doručak, onda je, brate, onda bude i 480, zavisi. Kako kad, nekad je samo Asko bez, nekad je Asko bez ovo samo. Ali pazi, ako cirik, pa mek, pa tak si, lele, dok spava ovaj. Ne, Asko bez ovo. Face club. Acku, klasičan Acku. Klasičan Acku, Ackjela! A su ti sprdali, su ti sprdali, su ti sprdali kao Acku? Pa da, zato što nemam L nijedan. Tako! A nema više ni u studiju L, ako me razumeš. Čekaj, a su ti nekad realno onako sprdali kao Acku? Ne, nisu, e. Ali ne, kao... Ceo život nije ništa se dešavalo. Niko nikad nije rekao Acku. A ko se na kraju sprda realno? Brate, pa bilo je naravno toga u osnovnoj školi i onda sam ja ono, pošto sam ja iskompleksirano dete jedno bio i dalje sam isto. Jedinac iz udara. Ali sam tad više bio iskompleksiran i onda kao kad sam krenuo se bavim muzikom, onda sam koristio drugo prezime kao Spirovski naš. I onda, brate, kad, ono, kad su krenuli ljudi s kojima sam se družio tad, kao svi su me zvali Lacku, Lacku, ja kao jebote, što bi ja, brate, naš... iz kog razloga bi ja sad Spirovski, ako me već svi zovu, većina ljudi me znaju kao po tom prezimenu, što ja ne bi lepo upisao to i to ti to, brate. Kako je Spirovski do ja, zapravo ko neki pisac. Ko neki ruski pisac. Jaša Spirovski. Spirovski. A zapravo je makedonsko. Ali dobro, misli zvuči, razumeš. Odakle Lacko, odakle Lacko. Spirov. Prezime. Spirovski. Da, kao... Rumunsko. Spirovski. Razumeš? Rumunski. Spirovski. Pa, Spirovski. Brate... Ne. Spidovski. Ja, to je opcija malo. A kao? Jebiga. Ko na sebe, ajde. Kako ćete iseći iza kamere kako te gledam po zone. Ne mogu oboj, možeš sam jedan čovjek s brkovima biti ovdje. Isti Srećko Hadžić, brate, pogledaj ga. Osman, Osman Hadžić. Po zone, može, može samo jedan čovjek s brkovima biti. Seljo Kalaš. Seljo Kalaš. Seljo Kalaš. Seljo? Buraz, isti je, brate, palma s brkovima. Nije, nije, a samo povuci rukav posle. Ima jedno pitanje, a ja sam mi samo ovu sliku, dakle... To je, brate, slika sa tabloa. Ja ćete da izađe to pored mene, a? Ne. Ne mora, može. Ne mora. Brate, ovo je slika za tablo u četvrtoj godini srednje škole. Leksikon. Druže, ne ličiš na sebe uopšte. Buraz, ovo sam si ja napravio pametan i svi, pošto su imali ono cijelo muški deo generacije, je imao crnu košulju, crvenu kravatu i crni sako, valjda, nema mu setim. I ja pitao, bez veze pitao, ja rekao, mogu ja dođem da obučem nešto svoje, stvarno je planirano da si tamo košulju, Buraz. Ko pomoš? Ja gledam, znači, bahata familija, obrijane džane, ba to pomoče, tebe. BF ođe, brate, odradio si ga na Mimi, brate, do ja. Odradio si ga na Mimi, odradio si ga. Na Mimaču, klasično. Imaš ti sa Mimi nešto, beš? Brate, imam sa Mimi i sa Dizijem i sad će ti izađe nova pesma Mimi, ja i Dizi. UAE se zove. UAE? Da, nije Emirati, nego Udrijae. Do ja. Treba to sad da završava, da privodim u kraju, tako da će biti i za Mimi saradnje, brate. Jer imaš nešto, brate, da neku pesmu ili što god, da si u fazonu, brate, sad kad je vratio vreme nazad, ne bi ovo radio, kao, napravio sam grešku, kao, ma, da mogu da se vratim, provodio bi drugačije. E, ne, u smislu, kako mi daš, kao da ne bi Ili pesmu, ili neki skandalozni moment, ili kao nešto. Kao da ne bi izbacio nastavio pesmu. Pa ili pesmu, ili lupam neku situaciju, nešto neku aferu, neku glupost, nešto od čega se kaješ. Znači, e, jebi ga, da ovo nisam uradio, baš bi mi sad značilo. Ovo sad ide najjači mogući kliše
ništa ne bi promenio jer ne bi bio ja da nisam tako uradio. Pa dobro je, ali to jeste istina. Ne, brate, ali ono, samo, jedino što imam, ali to ću uvek imati, ono kad izbacim neku pesmu i prođe godinu, dve, i kao jebote, ovde bi ga malo zavrnuo, ovde bi ga stego, ali to ću uvek da imam. I to, evo, ja već za Hani imam par promena u glavi što bi radio, naš, tako da će, brate, to ću uvek u glavi da imam, ono, ali to dobro, mi je to je taj perfekcionizam, to je taj OCD, brate. Al to, ne, ali to ti je kao da unapređuješ sebe, znaš, ono. Tako je, brate, naravno, vidiš neke brate, stvari koje tad možda nisi vidio. Dve koje sam kurac ovo radio, znaš. Ne, neće video. Biti koji kurac sam radio, nije nego kurac, kao... kurac, ali, brate, ovo je... E, mogu sam, ali to je bolje, level, brate. Onda si napredo, ako si u fazonu, ma ovo kida i dalje, onda da, nisi napredo, da. To ti to, brate. Brate, slušaj, imamo sad par pitanja za tebe i da završamo, ovo. Pretvorio sam se u uvo. Idemo na segment Život je igra, Power by Max Bet, kako stvar funkcioniše. Pet pitanja ti postavljamo. Za svako tačan tvoj odgovor, gledat će dobiju 1000 free beta, ali može? Može. Ko će prvo? A šta je bilo sam rekao? Šta je bilo sam rekao da je može? Vrate, odigrat ću. Vrati se organ reda, mi nam to ono kako ti kažeš. Vratimo red, vrate, nema šta. Andrej, ću ti. Kada je osnovan Full House, Full Gang? 2012. Bravo. Kako 2012. Ja moram kažem, 2012. je osnovan, ali 2016. od 2016. sam ja u ekipi. Može, to je postojalo još pre, znaš. To je vizio. Ja. Jedno za osobnu iskaznicu. Kako se zove seksi? Relja Despotović. Ovo je 2 za 2, sad ovo je super iška. Koliko matli listena na... koliko matli listena imaš na Spotify? Nemam predstavu, ja nemam Spotify za artiste, brate. Kako, gde se to gleda, brate? 300.000, jeli? Tako je! Blizu, ko je trener košarkaške reprezentacije Srbije? Trener košarkaške... David Milovanović. nije, Boras, nije, čekaj. Moram ponoviti pitanje. Ko je trener košarkaške reprezentacije Srbije? Ko je trener košarkaške reprezentacije Srbije? Andrija Đorđević. Nije, brate. Nek bude tačno, ali koga boli to? Nije tačno, ali moram bolno skurac, imamo sledeće pitanje. Što ja dobacim? Može. Ja, znaš nekog MMA borca koji je otišao u UFC iz Srbije? Brate... Rakić. Ljudi! Ovo je epizoda! Boš Kesta! Idemo sa Lackom! Ljudi, bacite subscribe na naš YouTube kanal, na naš Instagram, TikTok. Zabrnite nas! Ako već niste, sigurno jeste, bacite pogled na Lackovu muziku i mi se vidimo u sledećoj epizodi Boš Kesta. Ajme! Samo da se pošalio sam se, brate. Alo, kolega. Kolega. Alo, kolega. Kolega. Ajde, kolega. Ajde, kolega. Ajmo, ajmo.